Ćao drugari, dobrodošli u novi klip. Moje ime je Miloš Koprivica, osnivač sam udruženja Društvena dinamika u službi zavođenja i današnji klip će biti drugačiji potpuno od onoga što je tema kanala. A tema kanala je lični razvoj, komunikacione veštine, muško-ženski odnosi itd. itd. Ovaj put želim da uradim nešto drugačije za sve toko sebe, za vas, za ljude koji se ozbiljno, čak da kažem ozbiljno, mislim vrlo ozbiljno pripremaju za lasersko skidanje dioptrije, za ljude koji žele da skinu dioptriju putem lasera, koji istražuju, ljudi koji već možda i prolaze sam taj proces, pa mogu neke stvari da im pomognu kako da se što bolje snađu u svemu tome i tako da i tako dalje. Pre svega, ja sam evo prvi skinuo dioptriju, znači moja dioptrija je bila, ajde da kažemo, nije dioptrija ta sferična bila toliko strašna, ona je bila -1,25, ta prva, znači sferična, znači, to znači da vidiš blizu, ne vidiš daleko dovoljno dobro, a cilindrična, zapravo onaj cilindar koji više zeza je bio gori, u smislu jedno oko je bilo -0,75, ali drugo oko je bilo -1,5. Svakako me je zezalo, svako već je zahtevalo da se nosa, ajde kažemo, sočiva, naočare i tako te neke stvari, znači noću me pogotovo zezalo u nekim momentima. Tako da sam se iz tog razloga i odlučio da uradim lasersko skidanje dioptrije. Pre toga, naravno, sam napravio neke glupe greške koje nisam ni znao što se tiče mog zdravlja kada su oči u pitanju, to jest dioptrijski pregled. Dakle, prvo moram da kažem neke stvari. Ja sam se zapravo rodio kao neko sa astigmatizmom, to jest sa tim cilindrom, to je za ljude koji ne znaju šta je to. To je otprilike jedna vrsta, kažemo, pored ove klasične dioptrije, koju svi čuli ono, da postoji. Postoji nešto zove astigmatizam. To je kada ovako, klasična dioptrija zavisi gde se prelama svetlo. Ako se prelama, valjda, da se prelama blizu ili daleko, to znači da će imati plus i minus. Drugim rečima, da će vidjeti blizu ili daleko. A kad je astigmatizam u pitanju, to je zapravo, kažemo, neka neravnina na površini oka i samim tim svetlost koja upada, ne upadne sama ona jedna čista svetlost, nego se napravi još jedna dodatna kao senkica. I otprilike ja lično sam video kad gledam svetlo, na primjer gledam semafor, vidim ovako semafor i pored semafora vidim još jednu, da kažemo, kao senku. Znači gledam ovako crveno svetlo, kao da je onako malo pojačano i kao da se pod nekim uglom napravi još jedno to svetlo. Znači kao da ima kopija, bukvalno pod nekim uglom, zavisi kojim okom gledam, se ta svetlost nalazi pod drugačijim uglom. Tako da možeš zamisliti recimo da koliko to može zeza noću kada imaš kada sa oba oka imaš pod određenim uglom, kažemo, dupliranje slike, pa na sve to dodaš već dioptriju koju imam i tako dalje. Tako da, iako možda brojke zvuče malo, zezaju kao da je dosta više nego što se čini. Do danju nije toliki problem, ali noću zna da napravi dosta problema. Svakako, ja sam se davno odlučio da uradim taj pregled, što sumnju da nešto nije okej. Tamo sam saznao zapravo da taj astigmatizam je često urođen kod beba, recimo, koje se rode malo ranije pre vremena. Često ti ljudi kasnije tokom života imaju taj astigmatizam, ali ja kao malo nisam znao, što prosto ja vidim nešto i onda kad stegnem onako, to jest ne, onako vidim nešto okej, stegnem oči, vidim sasvim dovoljno dobro. I tako sam funkcionisao veći deo života, samim tim, pošto si se ti tako rodio, nekako ni ne očekuješ da imaš problem, jer sam bio sam glup, prosto nisam znao koliko ne vidim u svemu tome i to je moja greška jer nisam ranije otišao na taj pregled. Svako sam bi otišao posle nekog vremena na taj pregled i tu sam uzeo naočare, međutim naočare me stvarno smaraju, ne volim da ih nosim, nekako su mi baš bile naporni i živao sam tako bez svega toga. Tako, znači, funkcionisao sam bez naočara i slično. E onda sam se odlučio da kažem, posle već dugo vremena da to relativno skoro rekao, slušaj, definitivno ne vidiš te neke stvari, potrebnosti sočiva. I a pošto naočare definitivno ne mogu da nosim, ali sam ih nosio tako nekim događajima, tipa kad neko predavanje, pa moću da saslušam neki događaj na tim prezentacijama, tu mi je značilo ovako za svakodnevni život, ne, nego sam se svojim mišićima i svojim nekom, žmireći sam bukvalno gledao, često sam, ljudi nekad i prođu pored mene, ne registrujem ih, ali nekako nisam bio svestan toga, jer toliko si ušao duboko to da neke stvari nisi vidio dovoljno dobro, da eto kao, ok, drugi reče, nije bilo dovoljno
Bilo mi s jedne strane dovoljno dobro, ali nedovoljno dobro, ali mi nije bilo tad dovoljno loše. U tom smislu, znači da se kao isijem nešto i tako dalje, što je bila velika greška. Tako da, ako sumnjate, idite što pre na neki, ja kažemo, pregled dioptrije, jer niste ni svesni koliko zapravo možda neki od vas ne vide. Niste ni svesni koliko zapravo zaista možete da vidite i što je za mene bio šok kada sam saznao, pogotovo nakon što sam stavio sočivo. Znači, rekao, okej, okay, ali kad sam stavio sočivo, to za mene bio jedan onako šok realnosti. Sad ću da ispričam to. Onda sam, kako sam odlučio da odem da uradim taj dioptrijski pregled sočiva, su mi u očnoj bolnici Professional, tamo sam radio i operaciju za sve koje ćete me pitati, sam se odlučio da jednostavno da vidim, ispitam kako stvari funkcionišu, šta, kako, i nekom trenutku sam skapirao, okej, okay, no, nosim ono sočiva, nosit ću ih, sreće pa sam mogu da koristim ta meka sočiva. Međutim, sam se počeo raspitivati to lasersko skidanje dioptrije, šta to ide, kako to ide i tako dalje i tako dalje. I tad je bila u očnoj bolnici Professional je bila neka promocija gde, ako si već platio pregled običan, kažem, ono, za dioptriju, naočare, sočiva, šta god, imaš besplatno kompletan pregled za lasersko skidanje dioptrije. To je bilo letos, bukvalno bilo to ovog leta. I ja se odlučim da odem na taj laserski pregled kompletan za skidanje dioptrije. Umeđu vremenu sam ispitivao, istraživao šta, kako, i to sam provodio bukvalno sati i sate, dan i dan istraživajući o lasersko skidanje dioptrije, šta može se desiti, dobre stvari, loše strane, rizici, ponašanja, svašta nešto. I samim tim, pošto istražio toliko puno, želim na vas da prenesem kako vi možete da kažem da imate benefit od svega toga, da skratim vama vreme tog istraživanja, jer bilo bi šteta kad sam već toliko vremena i truda uložio sve to, plus sam lično prošao lasersko skidanje dioptrije, što smatram da je bila fenomenalna odluka. Želim da vi to možete da nekako imate benefit toga. Ovdje sam zapisao dosta stvari, neke tezice, baš u periodu kad sam bio operisan, kad se oporavljao, jer mi nije bilo dozvoljeno baš da gledamo ekrane, ali sam na sekund zapišem tezicu kad se setim nečeg u tom procesu i snimao sam i vlog i video, tako da ću vam objasniti detaljnu pripremu pre operacije, tokom, ajde da kažem, same operacije, posle operacije, sve, sve, sve što smatram da neko treba da zna pre nego što se odluči za tako nešto. Okej. Onda sam počeo da istražujem malo detaljnije neke stvari, pošto sam oko bolnice Professional i oko drugih bolnica. Ja se vidim što mi škripi stolica. I šta sam video? Video sam da zaista na Facebooku imaju fantastične ocene. Istražio sam, pošto sam toliko ušao u detalje, vidio sam koji laser koriste, kakva im je oprema, i što mi je jako bilo važno, kako se ponašaju prema pacijentima. Znači, ponašaju se zaista fenomenalno. Kroz konsultacije o operaciji, kroz sam taj dioperski pregled. Znači, imaju sjajan, zaista preljubazni su i fantastičan, fantastičan odnos sa pacijentima, što mi se mnogo dopalo. Dopalo mi se to što nekako su uvijek bili strpljivi i vidi se nekako jako velika stručnost i uigranost celog tog tima, pogotovo tima koji radi samo lasersko skidanje dioptrije, što sam kasnije video. Tako da sam zaista, ono, tople preporuke, oduševljen sa njima i veliko im hvala što ste mi ovo učinili. Ako me ikada neko gleda iz očne bolnice Professional, zaista mi je ovo bilo jako važno, jako lepo iskustvo koje bih toplo preporučio svima ako se odluče za bilo šta vezano za oči, dioptriju ili lasersko skidanje dioptrije. Onda sam na cijelom tom istraživanju video, ajde da kažemo, kako sam počeo pričam o tome ljudima, hoću da skinem, hoću da skinem, tražio sam ko to isto radio, pa sam onda naišao na ljude koji su radili, koji su zapravo i poznaju tu doktorku Suvajac, koja je mene operisala takođe, i zaista su je nahvalili, tako da je prosto nekako se me, sam put me je vukao da ostane u bolnici Professional, kroz moje istraživanje, kroz svašta nešto, jer s očima se ipak ne bih igrao, tako da sam se definitivno odlučio za to. E sad, šta treba znati pre same ove što bi se reklo, pre same operacije, pre nego što odlučiš. Ono što treba da znaš, postoji više, ja pričam ono što bih ja volao, znam da je meni neko rekao pre nego što sam otišao na operaciju. Znači, postoji nekoliko metoda laserskog skidanja dioptrije. Postoji nešto zove LASIK, postoji nešto zove PRK, postoji nekih drugih, a kažem, manje poznatih metoda, i postoji SMILE. To je najnovija metoda. Znači, ovako,
Najstarija i prva metoda je PRK, koja je zapravo, ona se relativno često koristi. Onda ide LASIK, koji je najčešće, aj kažemo, najčešća procedura koja se obavlja, mislim, preko 80-90% slučajeva kod ljudi. Znači, LASIK je najčešći zahvat laserskog skidanja dioptrije, znači metod na kojim se skida dioptrija. I najnovije je SMILE, koja je zaista fantastična po onome što sam istražio i najmanje rizika i svega i tako dalje, ali nisam viđao da u Srbiji to neko radi. Znači, baš sam istraživo, kucao sam, tražio u Srbiji, lično nisam našao da neko radi tu SMILE metodu, a i da neko radi, ja lično ne bi bio kandidat zbog tog astigmatizma. Znači, taj SMILE ne može da radi astigmatizam, ne može da radi ni plus dioptriju. Doduše, ja nemam plus, ja sam imao minus. Tako da, SMILE ipak ima neka ograničenja, iako je zaista po onom što sam našao najbolja metoda za ovo, što bi se reklo, za lasersko skidanje dioptrije, po mom nekom mišljenju, ali će ono vjerojatno doći u Srbiju te kasnije, jer ovo je zaista, zaista ono, dosta, dosta, dosta nova stvari u svetu, tako da će to polako doći kod nas. E sad, zašto spominje ove metode? To bi valjda doktori trebali znaju. Da, slažem se, ali ono što ja želim da vi znate je zbog čega sam se ja odlučio baš za PRK metodu, koja je zapravo starija, koja je, kažemo, prva izmišljena, pa tek onda LASIK. Iz prostog razloga, kada sam naučio i istražio te dve metode, šta je bolje po mene, odlučio sam se za PRK iz više razloga. Ok, za LASIK je novija metoda, ona je preciznija, pogotovo za veće dioptrije. Znači, ako recimo, kad kažem preciznija, to znači da ima manje šanse ima da ti se vrati dioptrija. E sad, vraćanje dioptrije prema nekoj statistici je svega 2%, znači da mogućnost da se tebi vrati dioptrija nakon tog zahvata, i ta dioptrija koja se vrati je u velikom većini slučajeva značajno manje od one koje si originalno skinuo. Recimo, ako si skinuo sa, recimo, lupam, minus 7, si sklonio dioptriju i 10, recimo, se vrati na 0,5 ili tako nešto. Znači, to verovatnoće oko 2%. Samim tim što je tu laser po tom pitanju precizniji. Znači, on može preciznije skinjeti neke veće dioptrije, iako je i PRK naravno vrlo precizan, ali pazite sad ovo. LASIK, također prednost LASIKa što je brži oporavak. Znači, PRK metoda koju sam ja radio zahteva značajno duži oporavak, značajno veću disciplinu i mnogo toga što zahtevnije, ali PRK ima jednu prednost, bar po onome što sam pročito, je recimo kod toga astigmatizma. Jer astigmatizam je nekako neravna površina oka. I onda sam ti svetlost upada drugačije, a PRK metoda je ta metoda koja kažemo, izgrebe, mislim, ta površina oka se sredi, izglanca malo bolje, samim tim je pogodnija za neke, ajde da kažemo, cilindre, to je za astigmatizam, bar po onome što sam ja istražio. Najbolje bi pitati svog lekara, či ove stvari koje vama prenosim, ja nisam lekar, znači te informacije sam pokupio iz različitih izvora, kroz intervjue različitih doktora i tako dalje, samim tim i doktori negde dele različite mišljenje, ja sam samo na osnovu onoga što istražujem deli sa vama. Vi se, molim vas, pre svega ovoga, za sve konsultujte svojim lekarom, ja nisam lekar i ne želim nikakvu odgovornost za bilo čije odluke, šta, kako. Znači, vi se konsultujte sa lekarima i vi razmislite za sebe. E sad, također, što se tiče generalno rizika, LASIK ima veće rizike. Znači, LASIK manje boli, mislim, ne samo operacija, nego taj oporavak je mnogo manje zahtevan. Oporavak je tipa 3 dana, bukvalno posle 3 dana ti manje više vidiš već ono 100%. Mislim, ti odmah vidiš nakon operacije, kažemo, već poprilično dobro i skroz i funkcionalan, samo treba da vodiš račun o nekim stvarima. LASIK je znači mnogo brži oporavak, ali ima mane, recimo, što je veća vjerojatnoća se ošteti suzni film, samim tim ima veće vjerojatnoće za komplikacijom od takozvanog flepa. Jer šta se radi kod LASIKa? LASIK ima ovako se je oko, pa se napravi jedan tanak rez na ovoj površini oka, pa se, to je taj kao najtanji sloj na samoj ovoj površini samog oka, pa se on skloni, onda laser deluje, pa se to onda vrati. Razumete šta se radi kod LASIKa? I samim tim onda taj tanak rez brzo zaraste, a ta unutrašnjost je, da kažemo, nekako se namesti tako da se podesi da svetlo pada pod pravim uglom, samim tim ti vidiš dobro, što bi se reklo. Znači onako kako bi trebao da vidiš bez naočara. To je kada nosiš odgovarajući naočare s očiju ili šta već. E sad,
Lasik traži veći rez. Znači, samim tim kod Lasika ima rez. Samim tim što ima rez, znači da je potrebno malo više tkiva. To znači da se malo više oštri tkivo. E sad, kada su u pitanju neki jači udarci, tipa borilačke veštine, ne daj Bože neka jaka zajebana tuča, saobraćaj nesreće, tako dalje, Lasik ima, kažemo, veći rizik od tako tih nekih stvari, se ipak pravi rez na oko, a rez nikada ne može po nekim istraživanjima koje sam našao biti dovolj, toliko jak kao kada je originalno bez reza. Razumete o čemu pričam? Znači, to su ono što kažu doktori istraživanja. Većina doktora se slaže da je PRK metoda, procentualno gledano, bezbednija od LASIK metode što se tiče tih nekih stvari. Tako da ja lično nisam želeo rez na svom oku jer ja želim da prosto nije manji rizik, želeo sam da imam neke, da se slobodno mogu se bavim nekim jačim naporima, borilačkim veštinama i tim nekim stvarima. Tako da LASIK ne bih preporučio, to jest ne bi trebali doktori, ljudima koji recimo na policijsku akademiju, vojnu akademiju, specijalne jedinice i tako ti neki koji non stop su izloženi visokim naporima, treniraju non stop, profesionalni sportisti i tako dalje, baš iz tog razloga, zato što je taj očni pritisak koji se nabije ili udarci i tako te neke stvari, padovi, zajebane nesreće, mislim, mogu da imaju veći rizik na samo oko. Onda samo komplikacija da kad se vraća taj, da kažem, podignut deo koji se vraća, može nekad bude neravno, pa onda mora ponovo da se radi neka vrsta korekcije PRK metodom. Dakle, nekim slučajima se, kad se LASIK nije dovoljno dobar, se radi onda ovaj PRK da bi se zaštitilo i tako dalje. Tako da, kad sam stavio na stranu, ok, znači nije mi prevelika dioptrija, dobro, znači PRK je sasvim, ono, zadovolja potrebe moje dioptrije. PRK može se raditi, mislim, do ono, minus 10, ne vidim držati za reći 100%, nisam siguran, ali aj kažemo tako nešto, za cilindar, ne znam tačno dokle može, znači imaju negdje podaci, ne bi sad želeo pogrešiti, na pamet to možete istražiti sami, pitajte doktora, jer test taj deo ostavlja lekaru. E sad, mana PRK, to je prednosti, znači nema rez, samim tim pošto nema reza, to znači da se grebe površina oka. Mislim, grebe, obrađuje se, kako god nazovemo, radi se intervencija po površini oka, ali pošto se radi ta intervencija, taj prvi sloj, koji je zapravo, znaš, zaštitni sloj od prašine ovog onoga, on se izgrebe, kažemo, do nekog nivoa, to jest, izvrši se intervencija, i samim tim, on zarasta, njemu treba dosta više vremena da zaraste. E sad, taj prvi površinski sloj koji štiti, njemu treba otprilike 3, 4, 5 dana u proseku da zaraste spoljni sloj koji štiti, nekad ide do 7 dana, zavisi od osobe do osobe. Znači, to je sloj koji štiti od prašine, tih nekih stvari, ali također se šteti manje tkiva. Drugim reči, manje tkiva se uzme sa oka da bi se korigovala dioptrija, ali se taj deo postepeno regeneriše. Kod lasika se, ajde da kažemo, taj deo značajno brže regeneriše, taj deo, samo se skloni taj deo koji zapravo pravi te smetnje, probleme i tako da se skloni, uradi se na dubini i to se vrati. Tako da, definitivno kad uporedim, ok, znači perka pošto radi po površini oka, samim tim lakše možete neke neravnine, mislim pogodnije može biti sa te neke neravnine. Za fizičke aktivnosti je dobar, ako fizički aktivan, ja generalno sam ceo život, većinu života sam bio u nekom sportu, iako sam napravio pauzu od nekih godinu dana van teretane, van treninga, ali sam generalno želim da prosto da sam fizički aktivan, želim da nemam taj rizik od udaraca, nesreće, da ako želim da se nekad bavim borilačkim veštinama, ja se bavio i ranije borilačkim veštinama i tako da nisam želeo uopšte da imam tu neku vrstu rizika, tu neku vrstu, to uzem sam vjerojatnoću, tako da sam se iz tog razloga ja lično odlučio za PRK. E sad, pitanje glasi, da li ti si ti kandidat za sve to, da li si kandidat za PRK, da li si kandidat za LASIK, to zaista sve zavisi. Ja ću ovdje sada u budućnosti pričati o PRK metodi. Znači, šta sve treba da se zna o PRK metodi, kako sam ja to, da kažemo, prošao, šta sam morao da nabavim od stvari, pripreme i sve sve pre same operacije. Dakle, šta treba da znate? Znači, prvo se ide na pregled za LASIK i za PRK, mora se utvrditi da li si ti uopšte kandidat za operaciju i pre tog pregleda, znači za lasersko skidanje dioptrije, ako nosiš meka sočiva, ne smeš da ih nosiš minimum 7 dana pre samog pregleda za lasersko skidanje dioptrije, a tvrda sočiva ne smeš da nosiš minimum 2 nedelje pre tog lasersko pregleda za lasersko skidanje dioptrije.
Tako da to je jedna stvar da znate. Znači, ako želite zakažete pregled nekom prijedu za laserko skidanje dioptrije, zaboravite, znači, zaboravite sočiva, neko vreme naočare nisu problem, ali sočiva, ako ih nosite minimum, znači, 2 nedelje za tvrda sočiva, minimum nedelju dana za meka sočiva pre samog pregleda za lasersko skidanje dioptrije. S obzirom na vaše aktivnosti i želje, šta je, kako stoji, će vam tamo reći, bar tako radi u očnoj bolnici Professional, kažu detaljno vas upute šta, kako i tako dalje, na neke stvari, rizike, šta može, šta ne može, šta je poželjno, šta nije poželjno, u odnosu na vaše zahteve i uopšte da li ste vi kandidat. Neko može biti kandidat da radi samo PRK metodu, neko može biti kandidat samo da radi ovu LASIK metodu. To zaista baš zavisi od mnogo, mnogo, mnogo faktora i nije to više samo o tome. Neko je kandidat za obe pa može bira. Eto. Ali, većina ljudi, većina intervencija u svetu se obavlja sa LASIK metodom. Eto, čisto da znate, jer zaista posle LASIKa, posle 3 dana ti si već oporavljen. Naravno, ima nekih rizika kao i ovaj PRK metoda, to jest ne mislim na rizike, nego proces oporavka i tako dalje, i tako dalje i slično. Suštinski je, evo, znači, koja je poenta ovoga? Poenta je da si ti bezbedniji neko vreme, u smislu, kad kažem bezbedniji, sam se ako nije neki problem sa ovim. Šta mi je? Nešto me zeza, Čekaj, šta je pobrljavio? Samo sekund. Suštinski, sad ću morati ovako malo držim. Nadam se da je okej. Moći možda daljiti. Suštinski, šta je fora? Znači, fora je što... da, sad sam se malo izgubio, izvinjavam se za sve ome. To ću mi iseći. Okej. Dakle, ovako. E sad. Ovako, dakle, kao što smo rekli, znači ne treba nositi sočiva, ne treba nositi nekih 14 dana. E sad, kada je poželjan period za operaciju? Pošto je u pitanju PRK metoda. U PRK metodi ti 6 meseci možeš da vodiš račun o suncu. To je, s drugim rečima, kad god izlaziš napolje, treba da imaš UV zaštitu. O tome ću pričati malo kasnije. Samo sekund. Znači, da izgasim to. Znači, 6 meseci moraš da vodiš računa o UV zaštiti. Ako si radiš PRK metodu. Tako da bi, po mom mišljenju, poželjan period za rad, ajde da kažemo, PRK operacije, kada ipak slabi UV zračenje. Dakle, pošto se 6 meseci traje taj neki period kada baš moraš da vodiš računa o UV zračenju, otprilike ja savjet negde reci između, ajde kažem, između septembra i decembra, recimo ja kad bi radio za sebe, to bi ja izabrao. To je otprilike neki period kada bih ja radio lasersko skidanje dioptrijom PRK metodom. Ako bi radio LASIK, to mi ne bi bio toliki problem, znači, zato što se kaže, taj sloj se ne radi se po njemu, nego se on skloni pa se radi duboko, da biste čisto razumeli. Okay. Tako da, kod ljudi koji rade LASIK, oni samo mnogo kraći period kad treba da vode račun o suncu, nakon toga su sasvim okej, nemaju toliki problem od UV zračenja. E sad ovako. Dakle, šta je još potrebno znati? Znači, osoba koja će biti uz tebe, ako radiš PRK metodu, koja će biti uz tebe bukvalno 3 do 5 dana, 24 časa ti je potrebno. Ne kažem da ne možeš sam, možeš sam i vidiš, i međutim je zaista otežano. Zaista ti je mnogo važno da neko bude uz tebe, tako da bi se ovom prilikom zahvalio svojoj sestri koja je zaista bila neverovatno uz mene u prvom kritičnom periodu 3 do 5 dana nakon laserskog skidanja PRK metodom. Tako da bi vam, lično bih vam posavetovao da vi nađete osobu koja će biti uz vas 3 do 5 dana. Ako ste sa porodicom, živite s porodicom, bilo bi dobro da se preselite kod njih, jer ja se trenutno preselio kod svoje porodice na neki kratak period. Onda, bilo bi dobro ako ste negde dolazite, ne znam nija šta, iz van Beograda i slično, da se neko preseli, da neki način prosto nađete način da neko bude sa vama. Ako neko nije sa vama, jebi ga. Takođe, vodite tu osobu sa vama kroz sve ove kontrole, pregled, ceo proces, da i ona bude obaveštena kao i vi, zato što u nekom periodu nećete moći jasno da vidite na blizinu, pa će vam ta osoba pomoći oko nekih stvari. E sad,
Znači, moguće neke stvari raditi sam, ali toplo, toplo, toplo preporučujem da imate osobu koja je uz vas zbog mnogih stvari koje će vam kasnije reći. Što se tiče samog tuširanja, znači, tuširanje je 7 dana nakon operacije zabranjeno po licu. Znači, tuširaš se, ono, okej. Znači, po licu direktno je skroz ono zabranjeno, čak je preporuka da se istuširaš dan pre operacije zbog raznih stvari, zbog opereš kosu, obriješ se, središ se kompletno itd. itd. Znači, tuširanje otprilike nema 7 dana nakon operacije laserskog skidanja dioptrije po licu. Ako se pere kosa, pere se kosa tako zabačeno nazad, stavlja se šampon. Po ovom mišljenju treba staviti neke zaštitne naočare, ne za ove plivanje jer oni kreiraju pritisak, osjeti se na pritisak, nego neke, ja kažemo, recimo naočare za motor i tako dalje, pa da se opere kosa onako zabačen si legalno nazad. Što se tiče kapi, ima tu raznih kapi, na kapima nemojte štediti, to ću vam detaljno objasniti koje idu kapi i tako dalje, tako dalje. Kapi se ukapavaju bukvalno non stop, non stop i pre operacije i posle operacije, i za vreme same operacije, to ću vam sve detaljno objasniti. Ok, znači, sad ćemo pričamo o faktorima nekih stvari. Znači, pričali smo UV zračenje. Znači, 6 mjeseci nakon operacije vodi strogo računa UV zračenje. Pogotovo u prvim danima, znači, jako je važno da o tome vodiš računa. Šta ti je neophodno? Neophodne su ti jedne ovakve tamne UV naočare. Znači, ove naočare koje su 100% UV zaštite. Drugi rečima, one kod kojih naočare, kod kojih piše UV 400. Toplo preporučujem da nabavite ovakve jedne naočare koje imaju UV 400 zaštitu, to je 100%, da kažemo, zaštita od UV zračenja, koje su tamnije, zato što su vama osetljive, vrlo osetljive oči nekoliko dana na svetlost. Znači, vrlo, vrlo osetljive nakon što se izvrši operacija. Ako si vozač, sva svoja automobile koje voziš stavim UV foliju, znači zaštitnu UV foliju. Ima raznih UV folija, neke koje odbijaju toplotu, neke koje mnogo zatamnjuju, neke koje minimalno zatamnjuju, to ti odluči šta je tebi dobro, recimo, za tvoj auto. I takođe, ako recimo imaš direktno UV zračenje da ide sunce direktno na prozor gde ti boraviš redovno, topla preporuka da se ustavi neka ova zaštitna UV folija koja će te štititi od tog direktnog zračenja sunca. Ako nemaš toliko direktnog zračenja suncu, bezbedniji si, ali svakako ti je topla preporuka, znači da staviš na prozore zaštitnu UV foliju od štetnog sunčevog zračenja, a kad god izlaziš napolje treba da imaš naočare. E sad, kakve naočare uzeti? Ok, ove su jedne naočare koje bih preporučio. Ove su, da kažemo, naočare koje su vrlo tamne. Sad ne znam da li mogu da vam pokažem koliko su tamne. Znači, one su vrlo tamne. I međutim, samo što se zezno kod ovih naočara duže, one su jako tamne, ali ne bih ih baš nosio kasnije. Zato što vidite ovo, znači one imaju ovde otprilike, nemaju ono uz oko, nego imaju ovako, su previše ravne, a nekako to može biti nezgodno jer sunče i zraci mogu da idu i sa strane. Tako da bi se ipak odlučio kad bih ponovo kupao neke koji idu skroz ovako uz oko. Znači koji su ovako skroz uz oko. Pored tih bih kupio još jedne takve koji isto idu uz oko, ali da imaju, kažem, da isto 100% budu od zračenja, štite od zračenja, ali tako da, kako da vam kažem, znači da budu skroz uz oko, da ne bi sunce moglo da ide sa strane, tako dalje. Preporučio bih vam naravno i kačket, da imate ono, da nabavite i kačket, zato što takođe štiti od direktnog padanja svetla, i tako dalje, tako dalje. Znači, vodite računa 6 mjeseci UV zračenju strogo, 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 strogo. Ok. Pogotovo u prvim danima, znači prvim danima, što se tiče toga, znači treba za sve prozore zatamniti, znači da sunce ne upada nigde ni sa kih strana, znači stavite, spustite roletno, stavite neko ćebe preko, znači da nikako, nikako nijedni sunčevi zraci u prvim danima nakon operacije ne upadaju niti nikakvo gledanje direktno svetlom, ma nikakva svetlost, znači što dalje od svetlosti prvih 3 do 5 dana. To je moj savjet, tako da ne bi preporučio ni da se izlazi iz kuće u prvim danima, već sve što treba da nabavi neko, da to nabavi osoba sa kojom provodite, koja tu sa vama provodi vreme. Ok. E sad, idemo što se tiče samog fizičke aktivnosti. Kao što smo rekli, nema fizičke aktivnosti nakon operacije mjesec dana. Znači, nema nikakve teže fizičke aktivnosti kao što je teretana, trening i tako dalje. Tako da ljudi koji rade sa neke teške fizičke poslove, koji su zaposleni u tim nekim stvarima, oni mogu da
oni mogu tek na posao posle mesec dana. Znači oni koji rade teške fizičke aktivnosti, kao i teretana, trening, sve se sve tek posle mesec dana nakon operacije. Šta još tu, šta tu još može biti, šta tu još može biti važno? Da, spavanje. Što se tiče samog spavanja, dobit ćete od, bar u očnoj bolnici Professional, dobijete ove kao školjke zaštitne koje imaju kao rupice, koje nalepite flastera, znači samim tim vam treba i flaster. Jedan pomoć koga nalepite ovako tu pred spavanje, jer kada spavate da se oko ne bi izvrnulo da dodirne direktno jastuk i tako dalje, tako dalje. To važi, kažem, prvih 5 do 7 dana. Da, znači, u zavisnosti od različitih aktivnosti ću vam ja to govoriti što još. E sad, što se tiče ljudi koji rade sa ekranima, znači kompjuter, telefon ili tako neke stvari, otprilike vidljivost na ekrana tek postaje ok posle nekih 7 dana u proseku. Neke osobe može biti 10, neke može biti 5. Lajde kažemo, u proseku 7 dana je vidljivost na ekrane sasvim ok, ali se ni tada ne preporuče da budeš sat vremena duže u kontinuitetu na ekranu, nego praviti kratke pauze 10-15 minuta, tako da pa se vrati, jer može glava boli, jer posle 5-7 dana još uvijek ekrani nisu kristalno jasni, posle meni, bar posle 10 su postali ekrani kristalno jasni, tako da mogu da vidim. Tako da ću objasniti malo kakva je vidljivost i sve te stvari malo kasnije. E sad, što se tiče ljudi koji voze, vožnja, ako se radi PRK metoda, znači nekih 7 dana nakon PRK metode je, ajde da kažemo, nije poželjno. Znači u toku dana, po 7 dana bi, ono 10 dana bi već mogu da početi da voziš. Međutim, noćna vožnja i dalje može biti malo problem, jer tebi je tokom čitavih mjesec dana, ja će vidu kad se radi PRK, tek posle mjesec dana bude 100%. Ti recimo posle 10 dana vidiš poprilično dobro, znači skoro pa savršeno u većini slučajeva, ali tek posle mjesec dana u proseku, znači neka osoba može biti 20 dana, neka osoba ide do 2 mjeseca, je vid onako savršen 100% kakav bi trebao biti idealan, mada evo ja već sada posle nekih, evo sad ću vam kažem, evo, ja sam radio operaciju 19. To je bila sreda, 19. oktobra, tj. Ne, 19. septembra, a sad je 1. oktobar. Pa vi otprilike izračunite koliko, znači ima nekih, sad će, evo sad je ponedeljak, znači evo za 2 dana će biti 2 nedelje kako sam radio operaciju, znači verujte mi sad već vidim ono, bukvalno poprilično dobro, da mi neko kaže ovako ti ostaje do kraja života, ja se ne bi bunio u ovom slučaju. E sad, znači, to smo rekli, znači, vožnja, ono, posle 7 do 10 dana bi mogla dnevna, noćna, zavisi kakav ti osvetljivost na svetlo. Jer ti konstantno imaš osvetljivost na svetlo, tebi su svetla kad gledaš svetla, znači tokom tog perioda mjesec dana, tebi je svetlo, kako gledaš svetlo obično, ono kod je malo širi i malo pojača, to su takozvani halo efekti, starburst efekti i tako dalje, to me istražite sami ako želite. Nema kupanja u vodi nakon znači mjesec dana nema kupanja u smislu odlazak na bazen zbog hlora, zbog infekcija, zbog čega god, znači mjesec dana nema kupanja u bazenima i tako dalje. Izbjegavati prašinu i dim između nedjelju dana i dve nedjelje, znači zato što u tom periodu treba zaraste oko, taj prvi površinski sloj koji štiti zapravo od svega, znači oko kad zaraste, zaraste prvo spoljni sloj, prvi znači ka spolja, pa onda lagano kao unutra. Tako da jedno 7 dana do 2 nedelje minimum treba izbjegavati prašinu, zadimljene prostorije itd. itd. Tako da ako neko radi kao kuvar, ako neko radi kao negdje gdje je dosta prašnjavo, znajte da nije baš poželjno pre toga uopšte raditi. Ja bih savjetao bar 2 nedelje, znači ono, mada tamo generalno kažu minimum 7 dana, ali ja lično ne bi bez 2 nedelje se upuštao recimo u tako neki posao. E sad, putovanja nisu po onome što kaže na 15 dana preporučljiva. Bar 15 dana, zato što zbog tog očnog pritiska od aviona, zbog rizika, ako se, ne daj Bože, desnika saobraćajna nesreća, može da se to oko koje je u procesu zarastanja podložnije, kažemo, nekim udarcima, promjenima, može, a kažemo, može gadno se sjebaš, eto. To je ukratko, tako da neka putovanja što manje, znači nisu preporučljiva uopšte u prvih 15 dana, pogotovo u prvih nedelju dana vam je iskren savjet, ne izlazite iz kuće ako radite PRK, posle 7 dana već možete funkcioniše sasvim ok za poslije to, ali treba voditi račun o nekim stvarima u zavisnosti šta radite itd. To sam već rekao sad. Ok, e sad, ovo je važno. Obezbediti prevoz na dan operacije.
dan posle operacije i 5 dana posle operacije. Tako obično idu kontrole. Znači, evo, meni lično je otprilike operacija bila u sredu. Trebao mi je neko, osoba koja će me voziti nazad, odmah posle operacije, jer ti posle laserskog skidanja dioptrije nisi za vožnju. Mora neko da te vozi i kada se voziš, postoji način kako se voziš. Znači, voziš se tako što, ok, ako imaš kačket, imaš kačket, obavezno naoče, znači, na dan operacije ponese to, nemojte nikako da zaboravite tamne, sa UV zračenjem, to je sa zaštitom UV zračenja, čak ponesite naoče na sam pregled, ako neke već imate, da vam provere da li ima UV zračenja, da li te naočare štite zaista od UV zračenja, postoji specijalni aparati itd. itd. Ne moraju naočare budu tamne da bi štitele od UV zračenja, ali ne znači ako su tamne da zaista štite od UV zračenja, tako da zaista proverite te stvari, mnogo je važno da znate da imate pouzdane naočare koje štite 100% od UV zračenja. Znači ide kačket, tamne naočare i pošto su meni bile ove, kažem, ove naočare koje nisu onako skroz uzaj da kažem oči, ovako stavite tipa na obe ove strane, stavite ovako ruke i glava, znači kačket, glava dole, žmurite i vežite se i nađite osobu koja polako vozi, znači osoba koja se niželja u saobraćaju, koja će bezbedno vas vozi, da vodi računa o tim nekim sudarima, oni ko se ne takmiče drugima da će imati prednost u vožnji, neće imati prednost u vožnji i tako dalje. Zaista treba pouzdan, miran i stabilan vozač koji će vas odvesti taj dan nakon što se operiš. Znači vi ne možete tada da vozite. Također je vozač potreban odmah dan nakon operacije da vas doveze do tamo, da vas vrati do tamo. Kao i otprilike 5 dana nakon operacije. Evo suštinski je, to meni je bilo, doduše, meni je to bilo malo zakazano ranije, pa sam imao u subotu vanredni pregled jer mi je jako brzo zarastalo, pa sam onda imao vanredni pregled u subotu, ali standardni pregled je u ponedjeljak. Znači operacija u sredu, vanredni pregled mi je bio u subotu, meni bar, a u ponedjeljak je, znači ima sreda recimo operacija, četvrtak prvi pregled, onda subota je taj, ja kažemo, meni bio vanredni pregled i ponedjeljak je regularni drugi pregled. Tako da nekad ćete imati dva, nekad tri pregleda, zavisi. Ok, znači, ja sad, još jedna stvar, oni ko radi nešto sa čitanjem, znači neće moći da čitaš na blizinu, pa ja mislim, ja ne mogu setiti, mislim da je jedno 5 dana. To je jako važno iz tog razloga jer ako dobićete uputstvo kako se ponašati i tako dalje, tako da moj topli savjet da se uputstvo pročita na 10 puta bez jebanci, znači da ga proučite toliko dobro da jednostavno znate da ste zaista pročitali to ekstra. Moram provjeriti da li ovo snima i dalje. Dobro je, snima. Snima, dobro je. Ok. Znači, mora detaljno uputstvo proučite da znate svaku stvar ono, u glavi na pamet, pošto uputstvo nije toliko jednostavno, ima tu puno stavki, to treba naučiti i tako dalje, meni trebalo malo vremena da uđem u štos, ali sam pročitao pre toga dosta puta i sreća sam pročitao jer ne bi video na blizinu, da sam, mislim, tu naravno sestra, porodica i tako dalje, ali ako iz nekog razloga baš moraš to da budeš samo u kući, što ne bi preporučio, bar za te stvari koje treba se nabave i sima i potrčko servis, neki servis koji ti za dostavu ili tako nešto, i nabavi lupu neku da možeš da zoomiraš da bi pročitao, eto, pošto tu nema dioptrije, to nisu dioptrije, nego prosto ti zenice raširene, 2-3 dana, pa samim tim kad su ti zenice raširene ne vidiš na blizinu. Sad ću to da vam objasnim detaljnije u budućnosti kada budemo te neke stvari pričali. Ok. E sad, pošto sam rekao, nakon operacije ćeš nositi ovako jedne naočare koje su ekstra tamne, znači te naočare moraš sam da nabaviš i da kupiš. Vidi ovako, znači nabaviš te naočare i moj savjet prvih 3 do 5 dana, znači dok se ne skine to sočivo, zaštitno koje ćeš dobiti nakon operacije, koje će staviti meko zaštitno, ono bez dioptrijsko sočivo, nemoj da skidaš naočare. Zašto? Jer ti svaki put kada hoćeš da se počešeš ili tako nešto, setit ćeš se da imaš naočare koje će te štititi od toga da sam sebe ne bi zajebao. Tebi je češanje po oku, znači ono, bilo kakvo češkanje, bilo kakvo, ne znam, nije ono, to žmirenje, ono, zažmiriš pa stisneš jako, te stvari su ti baš zabranjene prvih nedelju dana, ono, znači nikako, čak i kasnije nije poželjno, znači da trljaš oči, da radiš bilo šta nekih bar ono 5 do 7 dana dok ne zarazi taj kažemo sloj. Tako da je moja topla preporuka, svo vreme nosite naočare, nemojte ih skidati uopšte dok se to završi, plus bit ćete svako osjetljivi na svetlo, tako da moj topli savjet, nemojte da skidate naočare, one su tu da vam pomogu, jer kada svrbi to posle operacije, to ćemo danas pričati kako to ide i tako dalje, će vas štititi da slučajno ne dodirnete sami sebe i tako dalje, znači nosite naočare,
svo vreme sa sobom gde god da se nalazite u prvih nedelju dana. Kao što rekao, zabranjeno trnje, žmirenje. E sad, ako zboli, peče, grebe i to, znači, strogo zabranjene su obloge, znači tipa staviti neke obloge na oko i tako dalje, nego postoji drugi proces kako se to radi, postoje veštačke suze, postoje ovo, postoje ono. Inače, kako se generalno stavljaju kapi? Kapi se stavljaju tako što se uvijek kap promučka, ovo gore se otvori, ovaj vrh, ovo su inače veštačke suze, jedna od kapi. Ovaj vrh kada se otvori, znači ne sme da dodiruje oko, samim tim se to radi sa visine, znači legneš na leđa, povučeš ovaj kapak nežno i ukapaš na neke određene visine u, kažemo, u oko. To je najbolje da radi neka osoba koja je tu sa vama, tako da će samo da vodi račun da dodirne vrh, pre svega zbog infekcije, jer samim tim ako se dodirne oko, to više nije sterilno, drugo, ovaj može oko se povredi i tako dalje, tako dalje. Ok, to će vam sve objasniti lekari. Da, vojiti računa, znači, kada ono krete da se da kijate i tako dalje, jer stvari, bilo koja stvar koja kreira oči pricak, sanitim vežbanje, trčanje i tako dalje, možeš normalno hodati, što nije problem. Treba vojiti računa, sanitim kijanje, ako kreneš da se ono napneš da kineš, najbolje zatvori ovako gore, vidiš, i samo ispusti taj vazduh, znači neka izađe kroz usta, neka bude glasno, neka zabalavi sve reda, znači zajebi, znači nemoj zatvoriti, pa da ti se nabije taj vazduh i pritisak gore u mozak, i, to jest oči, kapiraš već na šta misli. Tako da o tome vodi računa. Napinjeni na WC šolji, također treba voditi računa da ne bude ono prejako i te neke stvari. Sajn ti se savjetuje lakše ishrana u tom periodu, o ishrani ćemo pričati malo kasnije. Da, devojke, znači ne bi trebalo koristiti šminku dva dana pre operacije, i na samu operaciju se ne dolazi, to jest dolazi se bez šminke. Znači dva dana pre operacije se, znači ne koristi šminka, i na samu operaciju ne, znači ne treba doći sa šminkom. Znači ide se svore tri dana, kažemo, dva dana pre operacije, samo operacija ide bez šminke. Mislim da to važi za pregled, ali nisam 100% siguran. Znači ne, ovo, za pregled nisam baš siguran, ali znam za pre operacije da šminka nikako. Da, što se tiče... što se tiče šminkanja posle operacije, zapisa mi to, znači nema šminkanja 3 nedelje nakon operacije, do mjesec dana reci. Znači to devojka se bavi modelingom i ti nekim stvarima da znaju, znači da ovaj šminkanje nakon operacije jedno 3 nedelje do mjesec dana nije dozvoljeno. Eto, tako da eto, imati to u vidu. Ok, sada idemo do stvari šta ti sve treba. Znači, ovo su bile neke stvari, a znate za što nećete biti sposobni manje više i tako dalje. Ok, ajde vidimo šta ti sve treba. Znači, ovo svoje priča sad o PRK metodi. Šta ti sve treba? Ok, kao smo rekli, trebaju ti naočare koje su 100% UV zaštite. Znači, to je UV 400 i tako neke. Ovo su tamne jedne naočare koje su za osjetljivo, da kažemo, oči. Znači, tamne, 100% UV zaštite. To je znači definitivno hoće mnogo značiti za prvih 3 do 5 dana su ovakve naočare bukvalno sve, mnogo će značiti. Ja bih preporučio samo eto da se kad bih ponovo kupio bi neke koje bi idu više ovako uz, znači uz onako oko da budu skroz ovako uz oko. Eto, to je ono što bih ja lično sad ponovo kad bih kupovao. Ja sam uzeo ove jedne svetlije naočare. Ovo su naočare za skijanje, to jest za motor. Sam ih kupio, zgodna stvar za po kući, kao što rekao, znači trebate voditi računa o pranju kose, o prašini neko vrijeme, ako treba ipak da budete u kontaktu sa tako nečim, stavi takve naočare da ne bi slučajno sapunica pala u oko dok se kupate, da ne znam, ne bi prašina upala u oko, da prosto onako pokrivaju onako skroz kompletno kao što vidite. One su, ja sam kupio tu dosta svetlije da ne mora da bude zatamnije, prosto mi ovo treba više za po kući, ali su i one 100% UV zaštite. Znači one su isto proverene u ordinaciji od zračenja itd. Znači definitivno naočare nosite i na sam pregled, znači one, jer ćete širiti zenice kada budete radili pregled i na samoj operaciji kada se to bude radilo. Znači šta smo rekli? Znači rekli smo kačket je poželjan, baš zbog toga. Kapi, što se tiče samih kapi. Rećam kojih se kapi treba. Savjet vam je da ih držite u frižideru. Znači kapi koje dobijete, koje kupite, koje nabavite, držite u frižideru. Zašto? Jer tebi je oko u tom trenutku, ja kažem uslovno rečeno povređeno, mislim jeste povređeno na neki način dok se oporavlja. I onda kao recimo kad povredite recimo lakat, nog ili tako nešto,
ponova mi je, vruće vam je, kažemo, taj deo tela je topao. Samim tim hladne kapi jako prije da rasklade, taj da je samim tim smanjuju bolove, eto. Tako da je poželjno kapi, sve kapi držati u frižideru i koristiš kako treba. E sad, idemo redom što se tiče, da, rekli smo flaster. Treba će jedan flaster, da kupite jedan flaster, otprilike 3 mm, 5 mm, zbog tih školjkica koje staviš ovako na oči i zalepiš ih sa svih strana da ih fiksiraš, da tokom sna, ako bi se slučajno kretao, da ne bi oko zalepio. To otprilike možda prvih doski dnje se očinu, čak i 5 do 7 dana recimo. Nakon toga ti to više nije potrebno, spavaš normalno kao i sve drugo. E, ok. Dakle, sad što tiče suza, jedan mali savjet. Suze koje kupujete, lično ih, ovo su Blink suze koji preporučuju doktori. Ove suze su skuplje recimo nego većina suza, ove su i dosta kvalitetne, ovo su intensive tears. Znači ovo su suze koje nisu za kontaktne sočive, nego baš ono suze. Znači ima dva tipa suza, jedne su za kontaktne sočiva, druge su za ovako kao masnoće suznog filma ili šta god. Ove, znači, kupuju se te druge, znači ne za kontaktne sočiva, nego te druge. I savjetovao bih vam odmah da kupite 5 komada. Zašto? Zato što se kapkaju, jedne kapi se kapkaju, suze se kapkaju 7 dana pre početka operacije, na svaka 3 sata otprilike. Pa onda kada operacije se bukvalno kapka između pola sata i sat u proseku, bar ja sam tako kapkao, a imat ćete neke dane koji će biti jako bolni, to ću vam kasnije pričati, koji zahtevaju bukvalno kapkate suze na svakih 10 minuta, nekad čak i 5 minuta, nekad 15, ali baš onako gadni bolovi i to vam je spas. Znači suze su vam spas, tako da iako koštaju 10 evra, moj savjet kupite odmah 5 komada i ne razmišljajte više o suzama, zato što zaista su vam suze mnogo važnije, one su vam bukvalno spas u tim situacijama, a ako ostanete bez suze u periodu kad mnogo trebaju, nije pametno jer one vam non stop, dama se suši oko, grebe vas non stop, tako da suze su vam mnogo značajne i odmah kupite 5 komada. Evo, reći vam podatak da sam ja već potroši se bukvalno 2-3 suze se već potroše u prvih 10 dana. A pogotovo, zamislite recimo da neko kupio jednu suzu i potrošite jednu suzu, da trebamo još jedna. Ja sam već potrošio to drugu suzu u periodu kad je bilo kritično, a posle kad krene treća, već je kraj oporavka, ono kritičnog oporavka, tako da se kasnije malo proređuje učestalost kapkanja i slično. Znači, verujte mi, uzmite minimum 3 komada ako baš suza da biste pre same operacije i slično. Moj savjet, kod malo kupite 5 jer se suze koriste i toku celog mjeseca i koristit će se posle, tako da, eto, to mi je moj savjet. E sad, šta se još koristi, ne znam da sam stavio ovdje, koristi se Vigamox kapi. Vigamox kapi, to su kapi koje isto kupite dva dana, to su kapi, to je antibiotske, neke vrste antibiotskih kapi koje se kapkaju dva dana pre operacije. E sad, one se kapkaju na 4 sata, ima tu neko pravilo, znači da kapi ne smiju da se kapkaju tipa odmah jedna za drugom, nego razmak između kapkanja, različitih kapi mora biti između i bar jedno 10-15 minuta, znači prilike par 15 minuta razmak ili veći. Tako da tu treba biti majstor kombinovati, ako imate tri vrste kapi, neke se kape na sat vremena, neke, ne znam, na 4 puta, neke 2 puta, tako da to ćemo kasnije pričati kako pripremite dobru kapi za to. Ono što se također izdaje bez recepta, što bih isto savjetovao bih odmah da kupite za konsultaciju sa lekarom, da mu objasnite da ste čuli, da zapišete, da vam odmah, da ne kaže posle, nego da odmah na licu mjesta kupite sve što vam treba, što manje da idete do apoteke, da se cimate, da cimate nekog drugog da to radi za vas, tako da je poželjno, znači, da sve te stvari nabavite. E sad, stvari. Znači imate taj Vigamox kap, imate korni gel koji ide tek nakon što se skine sočivo, to je gel koji pomaže bržem zarastanju. To su stvari koje idu bez recepta. Stvari koje idu sa receptom je Maxidex, to su kapi koje, kažem, to ne mora znači da ćete vi dobiti identično ovako, to kažem, ja pričam za sebe. Maxidex su neka vrsta, kažemo, steroida koji se koristi u medicini. Naravno, ako steroid koristi u medicini, može biti pozitivno, zdravo, bla, bla, suprotno. Nisu steroidi za teretan, ovo su prosto steroidi koji pomožu da ubrza zarastanje tkiva na oku, kortikosteroidi, samim tim pomaže bržem oporavku, on se isto sipa
on tek nakon što se skine sočivo, Tobradex, Kapićan isto idu na recept, znači Maxidex ide na recept, Tobradex ide na recept, on se sipa odmah od dana, bukvalno, operacije. I dobit ćete anestetik u slučaju nekih jakih bolova, to isto dobijete od njih lično, u mom slučaju sam dobio, eto. Za LASIK mislim da ste takve stvari ne dobijaju, što je oporavak mnogo brži. E sad, šta će vam trebati od lekova? Treba će vam brufen ili nešto protiv bola, međutim ja savjetujem brufen ako se desi dobije temperaturu, da može spustiti temperatura odmah. Znači, tako da brufen, mislim da su mi da savjetuju od 400 mg, ili tako nešto protiv bolova, to je topla preporuka, verujte mi, objašnjam kasnije zašto. Bensedin, on ide na recept, znači zašto bensedin? Bensedin se, sa otprilike sam ga potrošio, ja mislim da sam potrošio nekih 5-6 bensedina. Bensedin se uzima noć pre operaciju, pred spavanje. Znači, tako, ako, pazi, ovo sve važi ako niste alergični na neke druge stvari, naravno vi to popunite tamo i tako dalje. Bensedin suštinski služi za smirenje i dan pre operacije se uzima da bi ono mirno spavao, jer savjetuju da se dobro naspavaš pre same operacije. Onda se koristi sat vremena, pre ove operacije se koristi bensedin. Onda bensedin se koristi znači sat vremena pre nego što je zakazana operacija vi trebate da popijete bensedin i da popijete brufen u mom slučaju, to je slučaju ljudi koji rade perka, tako bar savjetuju lekari. Mislim, tako su mene kaže, ne mora znači da će to biti slučaj i za vas. Prilike se troši nekih 5-6 bensedina, takođe bensedin je poželjno ako ne daj Bože, recimo se desi nešto što vas mnogo uznemiri, tokom tog kritičnog oporavka i slično, da možete odmah se smirite, da smanjite puls jer očni pritisak je nepoželjan. Takođe uzima se pred spavanje, bensedin i brufen, često, da se ne biste budili u toku noći zbog bolova koji imate tih prvih 3 do 5 dana najčešće. Tako da ćemo pričati. E sad, aj pričamo malo o suplementaciji. Znači, što se tiče suplementacije, pošto se oko porja potrebno je da imate omega-3 masne kiseline. Ovo je lično od 1000 mg. Samo tako. Šta je ovo? Aha, jedna kapsula je 1000 mg, da. Znači, omega-3 od 1000 mg, to je ovo riblje ulje i da se generalno hranite što više tim nekim stvarima koje, kažem, su bogate tim kiselinama. Potreba vam je vitamin C po mojoj preporuci sa produženim dejstvom od 1000 mg. Znači, vitamin C sa produženim dejstvom, jer ovo su stvari koje pomažu da se oko brže oporavi, ako oko nema čime da zaraste, znači te povrede suštinski na oku, može biti problem da se kreira trajni taj ožiljak, a taj trajni ožiljak kreira taj halo efekat, drugim rečima, on efekat koji imate mjesec dana, gde su onako svetla značajno pojačana itd. itd. Tako da dozvolite vašem oku da se oporavi i obavezno nabaviti suplementaciju. Treća stvar koju bih preporučio je, kažem, multivitamin, koji se savjetuje, znači da se uzme, znači, kompleks vitamina, raznih vitamina, što bolji, što slično. Ja sam pored toga koristio imuno je za imunitet onako, to je matični mleč, koji suštinski, ova varijanta je bez gvožđa, ja sam koristio sa gvožđem, sad više nemam, potrošio sam je, ali eto, da bi se vaš mali imunitet ojačao i tako dalje. Eto, to su neke stvari koje bih vam ja lično preporučio tiče suplementacije i protein. Znači, protein, koji protein? Neki sporo razgrađujući protein, jer ako, ljudi koji idu u teretan, njima treba čist whey koji brzo ulazi i tako dalje. Ljudi koji za ovakav oporavak se više savjetuju neki sporo razgrađujući protein koji ide uz mleko, koji se sporo, ajde kažemo, vari, što više kombinacija različitih proteina, iako ja lično ne volim protein od soje, ali recimo ja sam kupio neki koji ima kombinaciju soje, veja i protein od mleka. To je neki koji sam ja kupio. Kupio sam dosta kvalitetan. Taj neki protein nije ni bio jeftin, kilogram je dovoljan. Jedna merica ta dnevno uz mleko i ekstra. Tako da se preporučuje protein vinolov snima. Snima. Dobro. Znači, preporuka je protein. Šta je još preporuka? Lagana ishrana. Znači, kad kažem lagana ishrana, to znači ishrana koja je, ja kažemo, na bazi nekih biljnih proteina, sa nekih salata, sa jako malo mesa. Znači, izbjegavati mnogo tešku hranu.
Zato što vi pijete u tom periodu možda lek, vas možda jedan zaboli, a vi ako ste se baš naždrali teškom hranom, popijete lek, njegov deso će biti slabije. Druga stvar, da se ne stvara teška stolica i tako te neke stvari. Drugi, četvrti razlog je, ili peti, ili treći, koji god razlog, nebitno je, zato što je, da kažemo, ta neka raznovrsna ishrana ima mnogo više proteina, to jest, ne, pardon, ima mnogo više tih različitih biljnih vlakana, vitamina, ovo ono, tako da generalno je dobro koristiti neku vrstu biljne ishrane sa možda malo mesa. Tu recimo mi je najviše pomogao, ako živiš u Beogradu, Dream Garden. Oni imaju fantastične, kažemo, salate, gde sam biraš svaki sastojak, gde možda biraš i pasulj i grašak i sve živo i zeleniš. I, znači, bukvalno je preko 20 sastojaka koji sami birate i jako je zdravo i to je topla preporuka. Čak i preporuka da se hranite generalno ovako ili početi tako se hranite nedelju dana pre same operacije, se malo telo navikne ovo ono i samim tim da tokom tom oporavku da se hranite tako bar nekih nedelju dana. E sada, mislim da sam rekao sve što sam želeo. Samo da provarim još jedan da li ovo snima. Snima i dalje. Ok. Mislim da sam rekao sa te strane sve što sam želeo. E sada. Sad smo došli do prvog pregleda. Znači, na samom prvom pregledu, šta je potrebno? Znači, na prvom pregledu ponesite naočare koje inače nosite dioptrijske. Znači, ako već nosite neke dioptrijske naočare, odlučili ste da skinete dioptrije, čijete na pregled za laserskog skidanja dioptrije, ponesite naočare koje imate i zapamtite dobro koje sočiva imate. Znači, ako znate da nosite tipa sočiva minus ta i ta, zapamtite te stvari. Zato što prosto vam pomože da se ponovo odredi, da se ne bi ljudi imali morali s početka da određe dioptriju, nego da već tu dioptriju koju imate, da probaju da vidi da li neko, kako vidite sa tim i tako dalje i tako dalje. Tako da je to topla preporuka da uvek nosite naočare koje već nosite. Možda ste među vremenu vid oslabio, možda ovo, možda ono i tako dalje. Generalna preporuka da se operacija radi kada si već nekih godina gde je stabilna dioptrija, recimo posle 25. godine, gde imate godinu dana ili više kontinuiteta jednu te istu dioptriju. Ali eto, to je znači dobro da proverite, da znate da kako vam je vid, da li se pomera, nije se pomerao, koliko se pomera i tako dalje, tako dalje. Znači, ponesite te vaše dioptrijske naočare koje imate, sočiva treba, znate šta nosite. E sad, poneti tamne naočare, jer se šire zenice pa si osjetljen na svetlo. Znači, na prvom tom pregledu ja sam napravio tu grešku, rekli su mi da sam zaboravio, otišao sam na taj pregled i taj pregled je dosta onako trajeno 4 sata. Vrlo je detaljan i prolazi se gomilu pregleda da vide da li si ti kandidat za lasersko skidanje dioptrije, koja metod sve može da se uradi na tebi, da ti se objasne sva ta pravila, da vidiš šta, kako i tako dalje. Tako da je ono, baš poželjno da poneseš te tane naočare, tu nisi toliko osjetljiv na UV zračenje, ali svetlost tako šiba i ubija da ne možeš ništa da vidiš, bukvalno si baš osjetljiv na svetlo tog celog dana. Tako da ti preporučujem te neke tamne naočare sa ti neki UV zaštitom kad ješ na sam taj pregled, da ih nosiš sa sobom. To i oni naravno savjetuju. Kao što smo rekli, pre tog pregleda za lasersko skidanje dioptrije se sočiva ne nose 7 dana ako su meka, znači ništa nemaš očima, ili 15 dana ako su tvrda, ili duže od toga. E sad, nakon što se to sve pregleda, gomila pregleda prođe, imate pregled suznog filma, koliko suziš, i tako dalje, i tako dalje, dobiješ sve detaljne uputstva, šta, kad, šta, kako. Ja sam tu skonto zapravo da tu uve zračenje i samim tim je meni taj pregled, bar u očnoj bolnici Professional, za mene lično, je važio neka 3 meseca. Znači, ako si uradio pregled, u periodu otprilike mjesec, dva, tri, sad zavisi kako je očna bolnica, to morate vi sami da se raspitate. U očnoj bolnici Professional su meni rekli da mi to, taj pregled, važi 3 meseca. Nakon, da mogu, znači, od tog pregleda imam fora 3 meseca da zakažem operaciju, da bi se uradila ta operacija lasersko skidanje dioptrije i tako dalje i tako dalje. Pošto sam ja tu taj pregled radio letos, nisam znao za tu UV zračenje tada, sam onda odlučio da ne radim to leto, samo to leto, znači operaciju, nego da operaciju radim tek negde kasnije. Taj podatak mi je ono, znači odlučio sam se da ga radim negde
Znači, to sam, ja mislim da sam radio u julu, taj pregled, a ja sam operaciju radio 19. septembra. Tako da mi je to važno, znači jul, avgust, septembar, znači, to jest bio kraj jula. Tako kontam da je ušlo negde oko dva, posle 2,5 meseca otprilike sam ja radio, ali se onda zakaže još jedan dodatni pregled. Znači, prvo imate taj pregled, pa onda imate jedan dodatni pregled, mnogo kraći. Znači, tu se utvrdi da li je sve i dalje ok, da se nešto nije bitno promenilo, znači nema ovog detaljnog i sličnog, ali ono, grubi neki pregled, da li je dioptrija ostala ista, i tako dalje, i tako dalje. E onda kad se i taj pregled obavi, znači pre to lasersko skidanje dioptrije, znači to je pre tog da i dalje ostali sa dioptrije, dalje vidi se šta je najbolje za tebe, znači drugo merenje dioptrije i drugo merenje tih nekih stvari, to traje, ne traje dugo taj pregled traje pola sata, sat, tu se ne šire zenice. Ide, znači, imate i opet još jedan pregled pred samo lasersko skidanje dioptrije, tako da praktično tri puta vam se utvrdi koja je najbolja dioptrija za vas i što je najzanimljivije, meni, bar u očnoj bolnici Professional su radili različiti lekari, što je super. To znači da nekoliko različitih lekara utvrdi koja ti je dioptrija, da ti je pogodna, šta tebi najviše odgovara, šta ti najbolje leži, što je fantastično. Tako da, tako mi se mnogo dopada što očna bolnica Professional ima zaista fenomenalan protokol i ljubaznost i pristup. Tako da, sam tu jako zadovoljan i tek kad se utvrdi precizno i jasno šta je najbolje za tebe i kad se svi parametri provere 100 puta, znači neće, niko vas tamo neće požurivati ajde što pre i tako dalje, nego mi su rekli ne, vidi, ako nisi sad spreman, bolje nemoj sad da radiš u vreme leta, nego radi tad kasnije, da ti važi do tada i tada. Tako da se nisam osjećao kao da hoće da te zgrabe pare, da uzmu što pre pare i tako nešto. Tako da mi se to jako dopalo kod njih. E sad, sad smo rekli, znači, to smo sad rekli što se tiče toga, tu dobiješ naravno ono potpisivanje ugovora, si svestan rizika, svi mogući rizici se izlistaju, moguće komplikacije, sve detaljno ti napišu šta možeš, ne možeš, to je ono baš ima se čita i naravno uputstvo ponašanje posle operacije i tako dalje. Tako da imaš vremena da to onako izučiš detaljno. Ja sam imao dosta vremena baš zbog toga što sam imao nekoliko meseci pauze. E sad, kao što smo pre same operacije, opet važi ono pravilo, nemojte minimum 7 dana nositi sočiva, ono, ova tanka sočiva, 15 dana ova tvrda sočiva, ja mislim da to za operaciju možda ide, da je poželjno da 15 dana se ne nose meka sočiva, mjesec dana tvrda sočiva, pre same operacije. Okej, e sad, rekli smo se zenice šire na prvom pregledu, kasnije se ne šire, okej. E sad, suze se, kao što smo rekli, ukapavaju s nekih 7 do 10 dana pre same operacije. One suze, ove blink, se ukapavaju 7 do 10 dana pre same operacije, a 2 dana pre te same operacije, čekaj, možda ih imam čak i ovde, evo ih, našli. Ove se ukapavaju Vigamox kapi, ovde mi stoje sad napolje, zato što ovo sam uzeo suze zbog snimanja, a Vigamox više ne koristim. Znači, on se ukapava 2 dana pre operacije, nekih 4 puta. I ovaj anestetik koji nisam ukapao, srećam, nije mi bilo toliko katastrofa, ali se to dobije za svaki slučaj. Tako da će Vigamox se 2 dana pre operacije kreće ove kapi, a suze se ukapavaju već ranije. Tako da već možete lagano se naviknete na to ukapavanje. E sad, naravno to sad uputstvo dobijete od lekara. Mislim, kažem, ovo uputstvo se važilo za mene, ne znači da će važiti za vas. E, pa slušajte se pažljivo. Dan pred samu operaciju, jebate koliko sam stvari zapisao ovde, ne. Dan pred samu operaciju, popije se bensedin. Požene, ja sam se zajebao, nisam popio bensedin, dan pred samu operaciju. Sem time, jesam spavao, ali nisam toliko kvalitetno koliko bih spavao da sam popio bensedin. Sem tim, a već sam bio pod nekom dozom stresa, blagom ovo ono, zato što ipak je operacija, pripremaš se, da će se stići da. I to tako da je moja ipak preporuka, nemojte, ja sam fazonac da smanjim lekove, da ih ne koristim. Verujte mi, popijte bensedin, recite im da hoćete bensedin pred spavanje, nek vam daju recept. I bensedin će vam generalno koristiti jedno 5-6 komada sigurno za tokom celog tog oporavka. Svaki dan po jedna onako lagano. Znači bensedin pre, dan pre operacije, pre spavanja se popije. Onda, sve što imaš vezano za kupanje, pranje kose, brijanje, sve to obavi dan pred lasersko skinje dioptrije. Zašto? Jer neko vrijeme to nećeš raditi, prosjećaš se, pored toga što te nije prijatno u očima, pored toga da razmišljaš i o tome kako te svrbi kosa i tako dalje, nije baš poželjno. Tako da se skroz sredi što više možeš, što bolje pre nego što skineš, pre nego što odeš na lasersko skinje dioptrije. E sad, što se tiče podešavanje,
kapi. E sad, vidite ovako, kao što rekao, mnogo kapi su kapava i to je katastrofa. Znači, to je ritam, bukvalno prvi dan idem svakih 15-20 minuta, pola sati idu neke kapi. Znači, to je non stop, non stop. E sad, šta je moja topla preporuka? Kad vi dobijete upustvo u kapavanje kapi. Moj savjet vam je napravite jedno 30 alarma, to jest bukvalno i više od toga. Znači, bukvalno napravite alarm na svakih sat vremena, gde piše svaki je podešen every day. Recimo, sad se suze podesite da idu, recimo, sad zavisi kad se budite, recimo da suze idu u 8 sati, u 9 sati, u 10 sati, u 11 sati, i da lepo piše na svakom alarmu veštačke suze, da se taj alarm, svaki od njih ide, repetition ide every day, i recimo suze budu u okruglo neko vreme. Te neke druge kapi, recimo kapi koje se ukapavaju 4 puta ovih 4 puta recimo toku dana, njih podesite alarme, isto da idu tako na svaki sat vremena, ali njih podesite recimo da budu pola 8, pola 9, pola 10, pola 11, pola 12, idu isto tako svaki dan i nazovete recimo Vigamox kapi ili koje već kapi ukapavate, sad zavisi od mnogih faktora, i samim tim, dan unapred podesite sve moguće alarme. Kao što rekao, vi nećete videti vaš telefon, znači vi ne vidite na blizinu jedno nekoliko dana posle operacije, vidite neko vreme na daljinu, pa se mud zamuti, to će sve pričati kako šta, ali ne vidite na blizinu. Tako da vam je topla preporuka, sve te kapi i sve to dobro pripremite, dobro nabijte alarme dan pre operacije, već bolje stavite da svaka kap ima na sat vremena, ali vodite računa da bude razmak minimum 15 minuta između kapi. Minimum minimuma. Znači najbolje, ako imaš neki prostor, stavi posla, ako negde baš mora, neka budu 15 minuta neka kap koja recimo ide ujutru, uveče ili tako nešto. Znači, prosto se potrudite da bude što veći razmak između različitih kapi, a da suze vam je savjet, znači budu po defaultu sat vremena, ove ostale kapi da budu na pola sata, od neke ove na 15 minuta. Podesite znači od ujutru, od 8 recimo, pa do uveče, do ponoći, do 1 sat, do ponoći recimo, da se ne budi noću, da bude svako tih everyday. Ja sam navio bez pretjerivanja 50 alarma. I onda, kada znate koliko se će, kada se koriste suze, pošto suze idu na stop, popalite sve suze, alarme, a kada znate da idu ove druge kapi, pogasite alarme tih drugih kapi i ostavite samo oni koji su aktivni, koji su klapaju za 4 sata recimo. Pošto one kapaju 4 puta, znači oni idu oko 4 sata, znači jedne idu, nadam se ste mi razumeli šta hoće kažem, koliko toliko. Mislim, nađete sami, razumet ćete kad budete išli, dobili sve to. Tako da vam ovo, verujte mi, to je spas. I trebam osoba koja će zaista instant da dođe, čim zvoni alarm, znači vi vaš telefon stavite na airplane mod, znači nema ničega, nema interneta, nema javljanja bilo koma, nema poruka, ništa, airplane mod. Zvoni, vi dođete, to je neka osoba dođe, njemu piše šta da ukapka, ona dođe, ukapka i vi ležite. Ja ću vam objasniti kako se ponašati prvi dan i kako to se funkcioniše. Čak sam snimao te vlogove koje ću vam isto staviti u okviru klipa. Rekao sam da je kontrola 3 puta, znači taj dan posle operacije i tako dalje. E sad, moj savjet me topli da pripremite audio knjige. Pošto u tom momentu vi nemate šta da radite, dosadno vam je, mnogo dosadno, a morate ležite, onako suzite i malo zgrebucka, peče i tako dalje, vam je savjet da pripremite neke audio knjige ili neke stvari koje možete slušati, da neka osoba to samo pusti. Vi pripremite sve to, jedan folder ili linkovi ili šta god sačuvate negde i osoba nekad vam dođe, u mojom slučaju sestra, dođe i pusti vam neki klip, stavi pauzu kad treba i tako dalje i tako dalje. Tako da pripremite audio knjige, neke stvari koje biste volio slušati, koje su savjetom iz ličnog razvoja i tako dalje, tako dalje. Ok, savjetom detaljno očistite sobu od prašine i prljavštine. Znači, detaljno, potpuno očistite sobu od prašine, prljavštine, čista posteljina, čista jasučnica, znači sve to treba da je potpuno novo. Naočare, ove naočare i sve naočare koje koristite, i ove, recimo ako uzmete njih koje su zgode za po kući, kaže kad se tuširate da ne upada nešto ili kad se prašina, vam je topla preporuka da uzmete neku vatu ili nešto i alkoholom dezinfikujete, naravno obrišete njih detaljne prašine, stavite u vakum kesu pre
same operacije da bi što manje bile napadalo prašina, da se što više vodim računa da se ne dobijem infekciju i tako dalje i tako dalje. Okej, e ovo je važno. Ovo me molim vas slušajte, znači zamračite sobu sa vakum, znači treba zamračiti sobu. E sad, kad kažem zamračiti sobu, šta to znači? Znači pripremite sobu tako da potpuno zamrači. Ne samo da bude mrak, nego da ne propušta uopšte sunčeve zrake. Da nema ni svetlosti ove sobne dnevne. Znači može nešto malo sa strane da virka, nije to ništa strašno. Ali da nema nikakve jače svetlosti, ne mora se vadi da se gasi sijalica i te stvari iz sobe. Ali pogledajte ekranama, ekran blješti. Sunčevi zraci su UV, znači od toga bežite ko đavo od krst. Znači spustite maksimum roletne, stavite još neko ćebe preko prozora. Kad treba se otvori prozor, otvorite ga noću i to je to. Znači zaboravite što dalje od UV zračenja, kako znate umete, kažem, ako već boravite tu duže vreme, najbolje stavite foliju pre toga, neku zaštitnu UV foliju preko prozora svih. Da vidimo šta kaže ovde. E da, savjet vam je takođe da ekrane podesiti. Aha, ok, podesiti ekrane. Znači, ekrani koji imate na telefonu i na kompjuteru, uzmete i stavite na night light. Recimo, u Windows 10 imate opciju da podesite ono night da bude uvek uključeno i podesite ono podešavanje da što manje ima onog plavog svetla koje najviše zrači. Znači, ugasite to svetlo i na telefonu stavite na Androidu, bar je reading mod. Tako da imate to u display options negde podesite, znači tako svetlo pre odlaska na operaciju da uvek bude ono trajno tako, jer će vam pomoći, lakše biti prosto za oči da kada budete počeli gledati ekrana bude prosto zgodnije za to. E, okej, da vidimo sad šta sam te kažem. E, sad, pazite ovako. Sad pričam o samoj operaciji. Sam dan operacije, ja kad sam uradio, je bio 19. september 2018. u 9 ujutru. Sama operacija je, ajde da kažem onako, verujte mi, najveća zajebancija, u smislu najlakši deo od cele ove priče. Treba se popi bensedin i brufen sat vremena pre operacije. Ljudi koji rade LASIK samo popiju bensedin, tu informaciju znam, znači bez brufena, znači nemaju tolike bolove. Znači popije se bensedin i brufen sat vremena pre operacije. Čak su vam zakazali operaciju 9, vi popijete bensedin i brufen u 8. Taman ono da lagano deluje, ovo ono i tako dalje. Tako da popijete to, jedete, da inače savjetujem je da jedete i pre prvog pregleda, jer traje ipak 4 sata. Znači jedite ovde isto pre lasersko skidanje dioptrije. Obavezno, znači tamne naočare, 100 puta ponavljam, nemojte se slučajno zaboraviti. Obavezno ponete, stavite, kako pripremite to za sutra, stavite, bukvalno okačite na kvaku, kesu, neku, otku znam. Nemojte to zaboravljate. Obavezno se sobom ponesti i onaj kao skriptu, evo, dobit ćete ovako nešto, ček sam da nađem. Evo ga, dobit ćete vratno i ovako neku fasciklu i nju je poželjno poneti sa sobom, sa tim nekim stvarima, da možeš utvrditi još jedan se pogleda šta piše i tako dalje, mada i oni imaju kod sebe. E, sad ovako. Znači, ponesite kačket, to sam pričao, znači ponesemo kačket, naočare i te neke stvari. Šta se vam dešava? Znači, pre same operacije imate finalni pregled. Odete na taj finalni pregled da vam utvrde posljednji put da li je to sve ok, ta dioptrija i tako dalje. Pogledajem oko ručno pod svetlima i slično. Nervozan? Pa, na bensedina nisam toliko. Drugama, ja nisam drugama. Znaš kako osjećaš, kako ti kažem, čudno je. Imaš osjećaj da bi trebalo da budeš nervozan, ali s obzirom da si nekako na bensedinu, nisi nervozan. Ne znam kako to da popišem. I ove ljubazne dame. E pa da, jako su ljubazni ovde, zaista, zaista su, ono, po PS-u provere sve 100 puta i naočare provere za 100% ili zaštita. Tako da je... Da li si drogiran? Da sam drogiran. Sve. Tako da je super. Malo onako, chill, opušteno.
onda se lagano stavi anestezija, u nekom trenutku se raširi zenice, znači da, na dan operacije vama rašire zenice. Sad mogu se sjetiti da li to ide pre ili posle, nebitno, znam da se šire zenice, zato što kad su široke zenice, oko mnogo bolje podnosi bolove, ali je osjetljivo na svetlo i ne vidi se na blizinu. E sad, oni vam, zenice vam šire bukvalno 2-3 dana će vam biti široke zenice. Vidite se ovako. Onda ide sama operacija. Nakon svega to je tih pravnika, kaže, pozove vas da uđete sa ovaj, njima. I pazite šta se dešava. Vi uđete, prvo što sam ja primetio, ima nekih ono 5-6 doktora, ono, naravno stavim, na glavom stavim neku kapicu, stavim, na nogama isto stave kao neku kesu zaštitnu i tako dalje. I vidite, ja sam fasciniran kako su u očnoj bolnici Professional ljudi uigrani, neverovatno. Znači ja sam se fascinirao koliko su ljudi uigrani. Tačno se vidi da to rade 100 puta. Znači vidi se takvo iskustvo da to... Tačno ti kaže, ok, sad polako lezi, sad ovo, vidi, sad ćeš osjetiti to i to, ovo ti zamajava doktora, ti bude lakše, ovi ti drugi radi to, ovi treći ti nešto tu radi, op, idu jedne kapi, druge kapi, treće kapi, četvrte kapi, ispira nekom ovaj, hladnom vodom, to je njih hladna voda, hladna neka tečnost, ne znam tačno ko je, ispira ti, to je naj, verujte mi, to je najneprijatniji deo cijele operacije. Najneprijatniji deo je da ti ide kao hladna neka tečnost, ako ispira, tebi ono hoće mozak bukvalno se sledi. I onda stavljaju neke druge kapi. I pazite se do. Nemojte se brinati. Znači, laser se automatski gasi ako se oko pomeri. Znači, vama laser se stavi od nekom trenutku. Znači, on će biti iznad oka. On će ti reći, sad će se desiti to. Sad je to. Sad polako ovo. Znači, zaista su onako vrlo umirujući. Vrlo ljubazni. Zaista pristupuju pacijentu za čistu desetku. To sam možda sam dosadan, ali su zaista služili tako pohvale. Su fenomenalni. Znači, laser se automatski gasi kada se pomeri oko van tog položaja. Znači vi kad gledate taj laser i ako malo pomerite, on se automatski gasi. I on ima bukvalno to meri da li u mikrosekundama, nanosekundama, ne mogu da setim, nije ni važno. Ili milisekunda, baš brzo može da primeti kada je oko van tog položaja i momentalno staje sa radom. Tako da nema šanse, znači da ovaj oko pobegne, da laser radi, da vama oko pobeglo i da nešto pogrešno uradi s okom i tako dalje. Druga stvar, ono, ako trepneš, znači ne možeš da trepneš jer tebi su staviti nešto što ti ovako razvuče ove kapke gore dole, ti ne možeš ništa. A samim tim besednim te naravno dosta smiri, pre toga ti si vrlo onako chill, opušten, tako da ti mirno oko, tako da možeš, ja se brosim dosta mirno i ti gledaš ovaj laser. E sad, pazi ovako. Ti gledaš taj laser i laser sam po sebi, mnogo više imate nekih kapi, pa ti nešto stavljaju preko, pa opa, piti boga šta se dešava tu. Sve to ukupno treba možda 15 minuta, ne duže. Sam laser, verujte mi, u proseku deluje oko 2 do 3 sekunde po dioptriji. To je neki podatak koji sam našao na internetu, što jeste tačno. Ja sam imao osjećaj da je za mene trebao recimo to samo delovanje lasera između 5 i 10 sekundi. Dođe ovako laser, vi ga vidite, vi svo vreme vidite, znači nije jedan trenutku niste, kažemo, ne vidite ništa, sve je okej. Mislim da u lasiku možda kad se radi ta druga metoda, na sekund ne vidite pa brzo progledate, tako da, znači gledate ovako laser, ja sam vidio oko zelenu tačku. I on kad krene deluje, on ovako krene deluje, tačno čuje se zvuk i osjeća se neki smrad. Nema nikakvih bolova, ništa ne boli, znači bukvalno ništa, vi ste svo vreme apsolutno svesni. Jedino što ja kažemo, vi trebate gledati tačku i tačka bukvalno i ovako. Je otprilike neka ovaj veličin, pa se ovako širi, postaje kao veća svetleća ova, kao tačka. Skuplja, op. I ta tačka jednom postane jasnija nego što mi je bila pre same operacije. Jedno oko, tako i drugo oko. I to je to. Znači sam laser meni delao između 5 i 10 sekundi. Ne deluje on uopšte dugo nešto. Onda polako treba da ustaneš i ti odmah iste sekunde kako sam video, kako sam ustao, ja sam video, neverovatno. Ja sam bio u šoku. Ja,
no, ono, ustaneš i odmah sve vidiš. Da, naravno, u tom, kad se završi, to stavljamo ova mekana zaštitna sočiva, koje kasnije nosite 5 dana pa, ili 7, koliko već posle pregleda, pa ih skinete. Ali taj osjećaj, vi kad progledate, pa ja vam to ne mogu da opišem. Imaš osjećaj kao neke, aj kažem, s jedne strane imaš i vrhunsku oštrinu, jer ne vidiš na blizinu, mislim ne vidiš na blizinu, rekao sam da neće vidjeti na blizinu, osnovno uplašiš, bla, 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 a na daljinu vidiš perfektno, jedino što imaš tom truku kao neka magla, bar sam ja video perfektno. Posle ove metode, perka, često ne vidiš perfektno odmah na početku, ali sam ja lično video bukvalno perfektno. I takva oštrina, takve boje, tako, ne znam, ne mogu da opišem to prosto. Siguran sam da je to bolje od sočiva. Znači, kao, iako nosiš sočiva i naočare koje odgovaraju toj dioptriji, ta oštrina, ni to šta ti vidiš kad se to reši, to je mnogo bolje od bilo kakvih naočara, bilo kakvih sočiva, to zaista ne može se uporediti. Jedino što u tom trenutku vidiš je kao neka magla ovako para. To je kao tursko kupatilo, onako što imate, sa nekom kontinuitetu, onako svuda. Eto, takav je osjećaj, znači ti odmah vidiš sve, i već se odmah pregledaju svetlima direktno, direktno i tako te neke stvari. Znači ti već, ono, nisi ti, nije smrtonosno to dnevno svetlo, jedino što ti samo smeta malo više i to je to. Ali ono što je opasno, kao što pone 100 puta UV zračenje, znači drugim rečima sunce, čak no, treba naočare nositi i kada je oblačno, znači kad je zima, bez obzira šta kad, znači uvek se nosi UV zaštita, jer UV šteti čak i kada je, aj kažemo, zima i oblaka ima i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Tako da ne brinite oko tih bolova i tih nekih stvari. Znači rekao sam, vidi se 100%. Ja već odmah nakon ove operacije odmah vidim bolje. Iskustvo je skroz ok, znači nije ništa toliko strašno koliko deluje kada se priča o tome. Ono što osjećaj imaš osjećaj da dosta jasno vidiš, jedino što imaš kao neku maglu, kao recimo kad ješ neko parno kupatilo pa ima onaj recimo tursko kupatilo ima ona kao, ali sve ostalo ti vidiš dosta jasnije. Oštrije samo s tom maglom, to je nekako moj doživljaj svega ovoga, nekako drugačije to nego kad imaš oči ili nešto, znaš neko da je tvoje, jako čudan osjećaj. U tom smislu i fascinantno, samo kao legneš tamo, ono, to je usneš i kao jedan drugačiji neko svet, jako je simpatično, jedino najneprijatniji deo je stavljaju ove hladne kapi. Ima neki hladan deo, ostalo je sve okej, mirno, super se ponašaju doktori, tako da možete skroz da se opustite, ono, zaista se osjećam jako vezno. Sad, kad bi ponovo radio, tek sad bi bilo mnogo lakše, tako da zaista nije toliko strašno koliko možda deluje. E, gledajte sad ovako. Ono što smo rekli odmah nakon te operacije, odmah je potreban prevoz. Kad se vozite, stavite kačket, stavite naočare, oči ovako stavite tu, či ovako sa strane, stavite naočare, crne, tamne, žmurite i stavite ovako sa strane. Sa obe ruke stavite sa strane, pošto držim trenutno telefon, stavite tako da se ne vidi ništa, znači da bukvalno i lagano da vas vozi ta osoba. Najbolje sedite negdje da pozadi ili tako nešto. Tako da, bukvalno, put provedite, znači nemojte gledate, žmurite i onda vas dovezu. I onda kako se krećete, savjetujem je stavite obe ruke ovako okolo, ako imate ovakve naočare kao ja koje nemaju ono, sa strane da može upada svetlo, znači skroz ovako ih pokrijte se maksimalno, da nema verovatnoće da sunce prođe bilo gde osim direktno na kačketi i da uopšte nemojte gledate sunce, gledajte dole, da kad se vodite neka osoba vam pomogne u tom trenutku oko tih nekih stvari. Iako vi vidite poprilično dobro, samo kažem sunce, ono, osjetljiviji ste na svetlo i što dalje od sunca, znači nikako da gledate direktno sunce. E sad, šta se dešava onda? Znači, na blizinu ne vidite ništa, ne možete pročitati na krupna slovama, ne vidiš ništa, totalno si čorak, kod imaš neki plus, ne znam koliko dioptriju. Na daljinu sam ja video poprilično dobro, znači mnogo dobro, znači bolje nego što sam video sa naočarima sa očima, znači baš perfektan vid sam, ono, sam imao. Jedino što je osetljiv i razdražen oko zbog svih tih stvari nakon operacije. Kako lagano popušta anestezija, znači odmah ideš u mračnu prostoriju, znači zamračnu prostoriju, sobu koja ti je bila pripremljena, spremna, ležiš na leđa i spavaš na leđima, potrudiš se, generalno spavaš na leđima, možeš žmuriš, da držiš oči zatvorene, možeš da trepćeš, sve je to okej, okay. Najbolje da neko pusti audio knjigu, slušate nešto. Because he's trying to resolve the discussion to a point, to an understanding that can end the discussion.
But the feminine doesn't want to bring anything to the end. The feminine is constant change. Ono što se meni desilo je da sam ok, ja sam tako žmureo, već se normalno možda ideš, samo naravno vodiš računa, polako se krećeš, da se ne bi nešto udario, povredio, pao i tako dalje. Onako suze, oči suze non stop, pečete, grebete, kao da imaš neki pesak, ali je zaista podnošljivo. Znači nije meni bilo toliko strašno. Malo pa neko ono, probadanje, jedno oko, drugo oko možda malo manje, ovo ono zavisi sve od tebe do tebe. Zaista nije toliko strašno, skroz je bilo podnošljivo taj prvi dan. I kapi bukvalno idu non stop, kao što je rekao. To je mnogo mi je drago što je sestra bila tu uz mene, jer bez nje bi mi to bilo mnogo otežano. Zamislite, ne možete pročitati uputstvo, a nisi sigurni kada je koja kap. Čak je zazvoni, ali telefon da biste pročitali, možda možete bukvalno ovako da ga gledate, čitate. Tako da je to baš ono gadna stvar. Ležao sam, slušao sam svoj remeći audio knjigu. Ono što mi se desi, u nekom trenutku počne glava da me boli. Dobio sam temperaturu. Ja sam sumljao, izmerio sam, dobio sam temperaturu. Iskreno, malo sam se uplašio jer temperatura nije uvijek običajna da se dobije nakon ovakvog laserskog dioptrije. Snima i dalje. Dobro. Ok. Znači, temperatura nije običajna stvar da se dobije nakon laserskog skidanja dioptrije. Ja se tu malo uplašio, to je bila ono noć. I podmah sam pozvao broj dežurne za hitni, dobijete broj, znači koji možete pozvati za te hitne ono informacije, dežurnu sestru ili tako nešto. I dobio sam je, i ona mi je tu, ja se pošto ja uplašio da nisam dobio, ne di Bož dobio neku infekciju i tako nešto, pa je to počela ta neka reakcija. Zapravo sam je sve bilo okej, doktorka je bila strpljiva, objasnila mi da infekcija ne ide to tek tako, da suštinski infekcija ono, bi moralo se zacrveni baš žestoko oko i tako te neke stvari mi objasnila. Znači, meni oko tu već bilo dosta bistro, znači, nije to bio problem. Generalno sve ok, posavjetovalo me ono standardno da popijem brufen jer on spušta temperaturu, smanjuje bolove i bensedin pred spavanje. Samim tim sam onda popio naravno ono brufen, pre svega spuštanje temperature zbog spuštanja bolova, a pred spavanje ide bensedin. Znači bensedin se pije uveče i pije se ujutru po potrebi. Znači ujutru može i ne mora. Ja lično sam pio samo uveče, pred spavanje zajedno sa brufenom da bi me onako omamio. Brufen sam mora pijem češće zato što me je dremala temperatura. Ali mi je pomogao naravno i u bolovima. Samo spavanje je bilo ono ok, lepili su mi flasteri, sve to ide po pesu, kako to već ide. Ono školjkice, pa sam da spavao i naravno legao sam na leđa i sa brufenom i sa ovim bensedinom, oba malo uspavljuju, sam uspio da zaspim oko na leđima, da se što manje mrdam, da trljam oko i tako dalje i tako dalje. Kako si? Pa, s obzirom da je ovo moj prvi dan, već večer, prošlo nekih 12 sati od operacije, dan mi je prvo tako što u početku ono bilo skroz ok, vodiš računa, magla je polako nestajala. Osvetli se na svetlo i tako dalje. Ono što mi se sad dešava, ok, pockao malo po očima, pa polako postalo sve jače i jače. A ono što se desilo je da me počela glava boli nekom trenutku i da mi šumrči nos. Izmerio sam temperaturu tako da sam skontao da imam temperaturu 37,5. Pa smo odmah nazvali ovaj broj za hitne, da kažemo, kako je dežurni broj, tako da čekamo da se oni pozovu da nam se javi lekar da nam da dalje uputstvo. Čuo sam se s doktorkom, zvao sam je pošto sam imao temperaturu, kao što sam već rekao, zarad toga da vidim šta dalje da radim i tako dalje. Sve ok, popio sam brufen, mislim da bensedin, ili tako biš. I suštinski se osjećam ok, temperatura nema nikakve veze sa onim što sam mislio. Ja sam malo uplašio da nije, ne znam, ta temperatura vezana za neku reakciju na operaciju ili tako nešto, pa se uplašio da te opadne imunitet pa se desi infekcija, što nema veze s vezom. To više možda na stresnoj i nervnoj bazi. Ali evo, kažem, oporavljam se. I ovo se stavljaju školjke za spavanje. Što izgleda je dosta smešno da se ne bi nešto desilo oku tokom sna. Vidimo se sutra. Sad,
Drugi dan je, sam se probudio, sam se bez temperature, ali kasnije sam imao temperaturu oko 37. Me su suzile oči, grebu me oči, sline mi oči non stop, svetlo su mi i dalje smetalo. Znači, to je sasvim normalna pojava, znači da oči suze, da oči grebu, taj pesak, da sliniš iako si ima temperaturu. Neki ljudi sline, normalno da se slini, znači čak i kada nemaš temperaturu, što spada sve u normalne i očekivane reakcije. Znači, svetlo smetaju, vidiš, i dalje ne vidiš na blizinu, ali ipak vidiš nešto bolje. Naravno, odma odma su mi, da, to sam dobro kažem, da, tad sam imao tog drugog dana, da znam posle operacije, sam imao odma i tu kontrolu, prvu kontrolu nakon toga, gde su mi rekli da mi oko zapravo jako brzo zarasta i sajim ti su mi zakazali subotu tu vanrednu kontrolu, koja inače treba bude petak i to kontrolu, ako sve bude kako treba, tu ti skinu s očiva. Tu se skine sočivo i onda sajim ti mnogo lakša tada. Međutim, meni je zaraslo desno bilo skroz, a levo još uvek nije skroz zaraslo na toj drugoj kontroli koja je bila subota. Znači, ako sreda je bila operacija, to je bila subota, pa vi računite kad je bila ta vanredna kontrola. E, rekli smo ono, standardno, na toj kontroli su mi proveravali kako vidim. Ja sam video tu 100%, znači ja sam video sve one najsitnije, ali sam imao ometače. Ometači su ta jaka svetla, oni imate te halo efekte, vi kad gledate lampe, sijalice i ta neka druga svetla ekrana, oni su nekako onako pojačana svetla i nisu baš prijatno uopšte za gledanje, tako da su uopšte to, te stvari ne treba gledati. Ali sam ipak video nekako 100%, što nije česta praksa. Znači, obično ljudi ne vide tu baš 100% to prvog dana nakon operacije, vide manje. Ali je for o tome što nakon toga se lagano vid se zamućuje, znači tek se vid zamućuje, pa se onda lagano oporavlja. E sad, znači vid postepeno kreće se zamućuje već od trećeg dana. Drugi dan, trojest rečima dan posle operacije, sinoć sam imao temperaturu pa sam onda popio brufen i doktorka mi je preporučila popijem bromazepam da bi lakše i mirnije spavao, što sam joj radio. Iako mi je baš probadao nekim momentima, uspeo sam da zaspijem i da spao sam se, što mi je jako drago. Jutros kad se probudio nisam imao temperaturu, kasnije se javila jedna kraća, pa sam se... Već to nema veze konkretno sa operacijom, to je prosto moje telo tako odreagovalo. Ono što je zanimljivo, danas nemam nikakve veće, ja kažemo, probleme s očima. Sitno ponekad grebuckanje, ali je zaista potpuno zanemarljivo. I ono što je još interesantno, oporavak mi ide jako brže nego što je to uobičajeno za ovu PRK metodu, jer sam danas kad sam gledao radio test, sam video 100%, s tim što tih 100% imao neke ometanja, znači nije ono da je kristalno jasno, nego tipa ima neke svetlosti, onako malo ima neke oblike okolo, to je, mislim, svoje halo efekat ili tako nešto, nisam siguran, svakako nije ono kristalno jasno i čisto, ali sam mogu da vidim i ona najsitnija slova što je odlično i sajim tim očekuje, doktorka mi rekla da će umeđu vremena malo vid da se pogorša, jer oko zarasta, pa će se ponovo vratiti i bit će još bolje nego što je trenutno sada nakon mesec dana. Treći dan je bio ubedljivo najgori, to je drugi dan posle operacije, sad kada računate što znači, jedan računan dan operacije, a ovo je dva dana posle operacije, dakle treći dan. Sam se probudio u 4 ujutru i mene su takvi bolovi, znači bilo je to bilo baš zajebano. Desno oko je bilo okej, ali ono i dalje je malo, ono nije toliko bilo strašno. Levo oko ubija, znači ubija kako boli ljudi, ja taj bol, ne znam kada opišem, znači to je najbliže tome što mogu porediti kao kada zboli zub, pa stoliko boli da udara bukvalno u mozak koliko zboli, još gore toga, samo što kada neko uzme iglo i oko zbode konstantno u oko. Znači, to je katastrofe, bol, nije se žalim nešto, niti bilo šta, naravno ljudi prolaze mnogo gore stvari, svaka čast tim ljudima, nego samo da vam kažem šta može da se očekuje. Taj bol može da se desi i ne mora da se desi. Meni se recimo desio na levom oku, na desnom oku mi se nije desilo. Može da se desi prvog dana, neko može da se desi trećeg dana, neko može da se desi četvrtog dana. Nema pravila. Najčešće je to taj treći dan, to je drugi dan posle operacije. Ja se probudio 4 ujutru, znači nisam znao šta radim sa sobom, znači ja sam imao one naočare, jer vama je refleksno, hoće se početi, hoće se vi glavu da iščupate, bukvalno koliko to ide.
U tom periodu savet lekara generalno se popije brufen koji se pije na 6 sati. Sam bukvalno čekao da, pošto sam popio brufen u 10, sam jedva čekao, znači da, ili 11, koliko je bilo, sam čekao da dođe neko vreme kad ja mogu popijem taj brufen i da nastavim da spavam, onako je bilo moguće. Uspeo sam nekako da zaspim, ali to sam se toliko šetao, suze non stop. E sad, ako ne pomogne ništa, u tom trenutku je savet lekara sledeći. Kapkaju se suze svakih 5 do 10 minuta, jedno pola sata. Ako i posle tih pola sata hladne suze, sećate se frižidera, uvek se vraćaju suze u frižider, nakon što se kapkaju druge kapi, ako ni tada ne pomogne, onda treba iskoristiti ovaj anestetik. Taj anestetik može se iskoristiti maksimum 5 puta. To znači da preko 5 puta ne smete koristiti i uopšte nije zdravo za oko. I tako da sam, ako sam, ja sam bio svesan toga, ok, ja sam bio fazon da izdržim što duže mogu, i ako baš budem morao da iskoristim, a da onda neki period mi bude lakše, pa kad ponovo udari to, da ponovo istrpim, jer nisam znao da će mi to držati sutra, da će mi držati preko sutra i tako dalje. Mene to tog dana držalo recimo 4 ujutru, pa sam tu i možda sat vremena nekako posle tog brufena uspeo da zaspim, zaspao sam, pa se ponovo probudio da nešto rane oko 6 ujutru i verujte mi, jedva čekate da popijete ponovo brufen ili bilo šta, znači da za oko, jer vi ne smete da odirete oko nikakve obloge, znači to smo rekli, ništa. Anestetik nisam želeo stavljen dok ne bude baš kritično. Ali ja se nisam tada setio tog saveta lekara, zato sam rekao da zapisujte sve i neka osoba koja je tu sa vama, provodi vreme, bude tu sa vama. Da i ona to sve stvari te sluša, isto kao i vi, jer neko će se nečega setiti, neko nešto neće. Preslušajte možda ponovo ovaj video, pa setite da li je vama lekar isto to rekao. Znači, bukvalno suze idu na 5 do 10 minutnih strašnim bolovima, a ja sam se toga setio tek negde kasnije, oko 1 sat, 12 kad je već bilo, i mene je suštinski taj bol prestao da bude toliko intenzivan i jak tek tamo oko 2 sata. Od tada i dalje bolo, ali ljudi, ja se preporodio, to je bilo mnogo podnošljivije. Kako su krenute suze da se kapkaju non stop, kako su se toga setili, to je bilo mnogo opuštenije. Ali to može biti toliko, toliko gadno, znači da ide do toga da se stavlja i razblaženi estetik koji sam ja dobio od očne bolnice Professional. Tako da, šta još, e sad, taj treći dan je vas toliko iscrpi psihički, fizički, šetate ko ludi, znači iskopali biste sebi glavu, ne znam šta biste radili. Znači, nakon uveče su vama oči, iako više niste toliko osetljivi na sama svetla, pošto se zenice u tom trenutku skupile, verujte mi, oči su tako teške, znači od tih kapci hoće tako padnu. Da toliko su, ono, nema, jedan mrzio za otvorite oči koliko su vam oči teške od svega toga i čega već, zato što je naporno imati one, na taj napor kao recimo kad ste, ako neko radi dioptrijski pregled, pa kad su vam široke zenice taj dan, zamislite taj napor, samo još veći, posle 3 dana i na sve to dodajte ceo taj bol i znači, verujte mi, to je ono, jedan se gleda. Tako da sam proveo žmireći bukvalno taj dan, žmureći kad je sve to prošlo. I dalje se ne vidi na blizinu. Naravno, brufen bez sednje pred spavanje sa ovim očnim školjkama. Treći dan, to jest drugi dan nakon operacije. Ovaj dan je bio ubedljivo najgori i najbolniji za oči. Probudio sam se bio u 4 ujutru iz sna. I bolovi su bili u oku vrlo intenzivni. Tako da sam tu koristio naravno sve moguće od veških suza do brufena i tako dalje. Nisam na kraju uzeo ove, kako se zove, anestetske kapi sreće, pa sam uspeo da izdržim. Što se tiče vida, zenice se skupile, tako da je manje osetljiv na, manje mi vid osetljiv na na svetlo i vid lagano štiče oštrine se lagano i da kažemo, nema više onu oštrinu, nego malo slabije vidim nego recimo juče prekče, ali to je ok, znači isto vidim i napred i na blizu i daleko, slabije kažem, oštrina što je skroz normalno jer se oporavlja oko. Tako da sada je generalno ok, ponekad malo grebuckanje u oku, ali ništa, ništa strašno.
Četvrti dan, to jest treći dan nakon operacije, ljudi, danas sam se preporodio, odnosno ono juče, ovo je bajka, znači osjećam se odlično, nemam neke bolove, ponekad sitno, sitno i potpuno zanemarljivo ulevam oko grbucka, ali zaista ne može se uporediti sa jučerašnjim danom. Današnji dan sam proveo bez naočara po kući, zato što sam sasvim ok na svetlu, znači sad se osjećam potpuno normalan sa svetlom, mislim na sijalice i tako to, ali naravno trudim se dalje da izbegam generalno jače osvjetljenje i tako dalje. E sad, ono što sam danas imao kontrolu, pošto me je zakazana kontrola za malo ranije, zato što sam generalno malo brže napredovao što se tiče ovog oporavka, znači oko se malo brže oporavljalo, tako da sam imao danas kontrolu koja je trebala bude u ponedeljak, ja sam imao danas. I ono što su mi rekli, rekli su mi da mi je desno oko zaraslo i da bi suštinski sa njega moglo se skine sočivo, pošto inače stavlja se kao sočivo, zaštitno. A levo oko nije još uvek potpuno zaraslo, znači ima još malo to da zarase, tako da će ipak ići ono standardno u ponedeljak na kontrolu kao što je i bio plan. Ali ono, osjećam se potpuno ok. Što se tiče vida, kako da opišem, znači sve je mutno, znači i napred ne vidim savršeno, ne vidim ni na daljinu savršeno. Nije to nikakva dioptrija, ali ako bi morao da uporedim ipak koliko otprilike vidiš, pa vidiš kao kad bi stavio recimo, kao da imaš i plus i minus na celo svoje vidno polje, na nekih, hajde da kažem, među 1,5 i 2,5. Prije toliko varira, znam, pošto imam neku dioptricu oko minus 1,25 sam imao pre ovoga plus cilindri. Tako da, prilike, to je neka vidna oštrina, znači snalaživ si, potpuno normalno možeš da radiš stvari po kući, možeš da jedeš, znači nemaš nikakvih problema u smislu da snađeš, ne možeš da čitaš. I što se tiče ekrana, ekran, kad pogledaš telefon i te stvari, pa ono, ne prija ti da gledaš nešto dugo, možeš da vidiš, nije ništa strašno ako pogledaš, ali se nekako slika se onako dosta razliva i imaš one za starburst ili i halo efekt, znači tipa kad pogledaš neko svetlo, neku tačkicu koja svetli, tipa na satu ili tako nešto, imaš onaj efekt oko svetla i tako neke stvari, tako da još uvek nisam baš za čačkanje telefonu, kompjuteru i slično, ali mi više ne smeta toliko i osjećam se ok sa svetlima i ne osjećam se hendikepirano, sada moram nositi naočare po kući gde god da se krećem. Ono što je jako važno, vodim račun i dalje o sunčanim zracima, to uvek potpuno pokrivenost, tako da ono, doktorka mi rekla da sam najgore prošao i osjećam se mnogo sreća povodom toga. Danas je peti dan, to je četvrti dan nakon operacije. Sreća, pa nemam nikakvih bolova, nikakvih problema i tako dalje. Sa svetlom se osjećam poprilično ok, dnevnim svetlom, normalnim svetlom i tako dalje. Suštinski dalje izbegavam ta jaka svetla direktno u oči i dalje mi prijede onako poluzamračeno, ali mi nisu neophodne naočare da bi funkcionisao po stanu i kući. Što se tiče samog vida i vidljivosti, juče sam rekao da mi je se zamućivalo, znači da već je neke, ono kažem, desi neka vrsta zamućenosti koja je normalna. Danas je ta zamućenost manja i kako je dan prolazi, kako dolazi veče, kao što upravo sad je veče, je ta zamućenost još manja. Prilike, ako bi morao da uporedim, mislim da je danas prvi dan da zapravo mogu da čitam konačno ova slova, recimo, mogu da pročitam neke stvari. Nije komfortno za čitanje da uzmeš knjigu i da čitaš, ali prosto kada vidiš neki tekst, možeš i sposoban si da pročitaš. E sad, što se tiče ovako na daljinu, kad bi morao da uporedim, po mojoj proceni, recimo, odnosu, mislim, to nije dioptrija, kao što rekao, to je samo neka vrsta zamućenja, ali otprilike vidljivost je kao da imaš oko minus 1, ajde da kažem, recimo. Čak možda i manje, kreće se recimo između 0,75 i minus 1, zavisi kako je u kom periodu dana, ali recimo tu je negde moj lični osjećaj
da mi je takva trenutna vidljivost. I skoro sam funkcionalno sa ovim i sad sam zadovoljan i napredujemo dalje, oporavljam se. Šesti dan, peti dan posle operacije, osjećam se ok sa svetlima, dnevna svetla i tako te stvari. Ono što je važno danas pomenuti, danas sam išao na tu kontrolu, to jest druga kontrola na koja je bila zakazana, u ovom slučaju je treća, gde su mi rekli da mi je zaraslo oko, znači taj spoljni deo, i samim tim su mi skinuli zaštitno sočivo, tako da više nemam ni sočivo koje u nekim momentima je znao da grebucka, tako sad je potpuno ok što se toga tiče. I evo prvi put su mi izmerili vid, kako vidim. Ono što znam, da ako vam nešto znači otprilike koliko mogu da vidim otprilike kako se čitam na slovo, mogu da vidim prvi red, mogu da vidim drugi red, od trećeg već kreće problem, četvrti i peti, ja kažem, znači negdje među trećeg i petog mogu da pročitam nešto od petog, nešto ne, četvrto zavisi, treće već lakše, ali generalno tu negdje vidim između trećeg i petog reda, što bi se rekao, to je između 30 i 50% od onog maksimuma koji može. Bez toga, bez naočara, moja dioptrija mi je dozvolila da vidim do drugog reda, znači ono što je bilo pre operacije mi dozvolila da vidim do drugog reda, treći red je već bio problem bez naprezanja očiju, što je znači da suštinski trenutno bolje vidim, ali nemam neko poboljšanje trenutno ove slike u odnosu na juče, znači prilike vidim slično kao što vidim i juče. E sad, ono što sam dobio informaciju, sad će polako, postepeno da se vid poboljšava i za nekih možda 20 dana, mesec dana bi trebalo da bude 100%. Kod nekih ljudi to bude posle 20 dana, kod nekih ljudi bude posle mesec dana, kod nekih nekad zna bude i posle mjeseci, po dva, ali otprilike svakako ide sad postepeno i polako ide na bolje, ali s ovim potpuno mogu da živim i osjećam se potpuno ok s ovim što se toga tiče. I još jednu stvar sam hteo da spomene, reci slobodno. Terapija. Terapija, bravo, moja sestra me posjeća. Promenila se terapija, znači više prestajem sa ovim antibiotskim kapima, one kapi koje su, dve vrste kapi koje služile za to da se ne inficira oko i tako dalje, već krećem sa novim kapima, krećem sa kortikosteroidima, drugi rečima, sada to su neke vrste kapi koje pomažu oku da brže zarasti, sanje ti se brže potpuno poravi i sanje tim nakon čega bi trebao da vidim kroz vreme 100%. E da, zaboravio sam spomenuti, što se tiče rada na kompjuteru, telefona i tako dalje, znači doktorka mi rekla da je ok, znači da pogledam u ekran i tako dalje, ali mi ne savjetuje, znači rad u kontinuitetu duže od sat vremena, jer generalno je naporno, znači još uvijek mi nije mi slika kristalno jasna po ekranima, ali mogu normalno da uzmem telefon, kompjuter na sekunda, čačem nešto i tako dalje, ali se ne preporučuje rad u kontinuitetu duže od sat vremena, znači nakon to sat vremena već treba napraviti neku vrstu pauze i tako dalje, pa onda da se vratim, ali ja sam donao generalnu odluku da nekih 10 dana neću dugo boraviti na računaru, osim naravno pogledam nešto sitno, pipnem ako treba i to je to, tako da suštinski može da se čačka telefon, može da se nešto pogleda, nije ti kristalno jasno, možeš da vidiš, ali prosto je naporno, da kažem, i nije preporučio još uvijek. Sedmi dan, šesti dan nakon operacije. Suštinski danas ne mnogo toga da se kaže jer je sve slično kao juče. Vidljivost mi je jako slična, ako se nešto napredilo, nije mi osjetno nešto da što bi rekao. Možda malo, ali je teško reći. Isto je slično sa ekranima, slično sa svim tim stvarima. Jedino što eto bi možda mogao da kažem da sam se probudio ujutru i bile su mi dosta suve oči, znači prva stvar koja mi je trebala ujutru su bile suze, ostalo je manje više sve slično kao i juče. Osmi dan, sedmi dan nakon operacije, zapravo su stvari dosta slične kao i juče, samim tim što sam ovaj put primećujem ipak da vidim malo bolje, ali to su zaista nijansice, ide onako postepeno se vid poboljšao na bolje i postepeno vidim po
ekranima da su mi manje mutni, znači da imam, kako kažem, jasniji pregled na ekrane. I u odnosu na prethodno jutro sam se probudio sa, da kažem, vlažnijim očima. Znači nisu mi bile onako ekstra suve kao juče, nego su mi oči, kažem, imale bolju, kažem, vlažnost, tim što su mi ipak trebale suze, tako da ide lagana bolje, to je sad postepen proces. I nakon ovog praktično ljudi manje više i mogu da se da funkcionišu normalno, samo da vode računa o udarcima, o tim nekim stvarima kao što su sve što je naporne fizičke vežbe, udarci, prašina, i da non stop nose UV zaštitu sa ovoma koji idu negde napolje, ali generalno nakon ovoga ste već uveliko funkcionalni. Sad ljudi, sad nakon svega toga, nakon svega toga, evo, danas je 1. oktobar, ponedeljak, znači za dva dana će biti tačno dve nedelje kako sam uradio operaciju. Zaista vidim poprilično dobro sada, bukvalno, eto, vidim, kažem, skoro pa 100%, da mi neko ostavi, eto, ovako mi kaže, vidiš ovako do kraja života, ja bih rekao, važi, nema problema, skroz sam zadovoljan, ekrani su mi skroz lagani, normalni za rad, čak su mi lakši, mislim, vidim ih bolje, vidim ih jasnije, vidim ih kristalnije, znači, iako sam ja vidio na blizinu, ali ovo nekako je neverovatno, ja sam bio u šoku zapravo, ne znamo koliko ne vidimo, ljudi, verujte mi. Iako su mi ekrani lakši, ćemo ok sa šetnjom i ti nekim stvarima, ali dalje moram da vodim računa o svetlu, naravno, uve zračenju, moram da vodim računa o jakim naporima i tim nekim stvarima, ali kada me pitate na kraju da li se sve ovo isplatilo, definitivno jeste, i tek će isplatiti, jer kad posle nekih mjesec dana, kad to bude skroz oporavljeno 100%, ja ću konačno moći da da živim potpuno drugi život. Ja se zaista iz dana u dan fasciniram koliko je svet oko nas zaista oštar, koliko, čak i kad imaš sočivi načar, ne vidiš toliko oštro koliko vidiš nakon ovakve neke operacije. Koliko je zapravo svet izgleda drugačije, koliko je svet HD. Ja sam i dalje u šoku, svaki dan se budim i gledam one stvari koje su mi bile teško da mogu da ih vidim ili ih sad, a sad ih vidim, je nekako sama kosa, sama koža, koliko postane jasnija, koliko neke stvari su prosto ko da si stavio full HD na svoje oči. Ja mogu zamislim kako je to nekima koji imaju to zaista bukvalno neophodno, koji imaju dioptriju plus minus 2, 3, 4, 5, 7, 10 i tako dalje. Tako da, definitivno, definitivno jedna od boljih odluka u mom životu, smatram definitivno vredelo, sada zaista ide to sve na bolje i bolje, i ja mislim da ću se dosta brzo oporaviti, će ti meni trebati maksimum 20 dana da vidim 100%, ali eto, ono, oko mjesec dana je standardno, i to smatram da se brzo oporavljam zahvaljujući svojoj ishrani, zato što sam bio disciplinovan, zato što koristim suplementaciju i te neke stvari, tako da ja se iskreno nadam da sam nekome od vas ko je razmišljao o lasersko skidanje dioptrije, neko ko razmišlja o celom tom procesu, ko već prolazi ovo, pomogao da vidi šta i kako. Sami se odlučite šta ćete, gde ćete. Ja ću vam dole ostaviti linkove svih ovih što sam preporučio za hranu, za ishranu Dream Garden, osjećam link za ovaj, kako se zove, za sajt gde sam ja kupujem, prodajem, ako želite ostavit ću vam i naravno ove neke druge linkove, kao recimo link očne bolnice Professional gde sam ja radio, pa te stvari pitajte njih prosto. Ja ne mogu da vam kažem neke stvari jer ja ipak nisam lekar, ja sam samo neko koji je podelio svoje iskustvo i neke stvari koje sam istraživao, šta je meni pomoglo, i te neke stvari sam podelio ovde sa vama da bi vama bilo lakše, da vi se bolje pripremite za sam proces lasersko skidanje dioptrije PRK metodom. LASIK ja lično nisam radio, neke stvari ja sam čitao, istraživao sam, slušao sam ljudi koji su radili, ali ja lično nisam radio, tako da ne mogu to mnogo pričati, ali je u odnosu na ovo, na PRK metodu je mnogo lakše i sa tim disciplina, ajde da kažemo, mnogo manje zahtevna, oporavak je brži, ima neke naravno prednosti, ali i mane. Tako da, ljudi, hvala vam puno, ja se nadam da sam iskreno pomogao. Ako se odlučio za operaciju, želim ti puno sreće. Ja lično sam radio očne bolnice Professional, ti radi gde god hoćeš. Pa eto, ti sam odluči, istraži. Pa eto, vidimo se možda sa nekim boljim videom u budućnosti. Ćao!